bez cenzure. Dobro večer, pozdrav iz našeg beogradskog studija, pozdrav za gledalce KTV televizije, ovo je najnovije izdanje emisije Bez cenzure, a moj večerašnji gost je Vladimir Đukanović, narodni poslanik, dobro večer. Dobro večer. Hvala na pozivu i hvala što govorite za emisiju Bez cenzure. Hvala vam što ste me pozvali. Ovo narodni poslanik je najpreciznija referenca, ali bih hteo da pitam zapravo ko je vaš status, kako bi vi sebe najavili danas? Nije to najpreciznije, mislim, to jeste ajdeno funkcija, ali ja sam advokat i želim da živim i da umrem kao advokat i to je to. Znači, nema ove šta tu da se dalje doda. Školovao sam se da budem diplomirani pravnik. Gorko se kajem što mnogo ranije nisam krenuo u advokaturu, to se baš gorko kajem. Hvala supruzi koja mi je nagovorila da krenemo to. I eto, to je, znači, advokat i to je. Ali i duže ste političari, duže se bavite politikom nego što se bavite pravom. To je vrlo zanimljivo, ja nikad sebe nisam doživljavao kao političar. Ni dan danas ne mogu sebe da doživim. Prosto, meni to ono, potpuno neprihvatljivo. No, ni ja sebe ne doživljavam kao novinara, ali me... Ljudi doživljavaju, tako da je bitnija predstava o nama nego kako mi doživljavamo sebe. Nažalost je to tako, ali ja sebe nikako ne mogu da doživim kao političara, posebno kao neku odgovornu osobu, u smislu da ja nešto odlučujem, ne znam, ja se pitam za nečiju sudbinu i slično, to Bog sačuva, mislim, to... Nikako sebe ne mogu da doživim u toj ulozi. Ali ajde, evo, ako već, pošto gledalci već očekuju neki boks meč između nas dvojice, ako već ispitavanje snaga, neki džebovi, onaki lagani, vi ste percipirani ne samo kao političar tehnokrata kojih je puna politička scena. A nisam političar, ideolog, političar koji se bavi državnim, nacionalnim pitanjima, političar koji ima neki background gde nemate neke, da tako kažem, da ste se bavili nekim, ne znam, prljavim poslovima, dok ste bili opozicija, dok ste bili u radikalima. Kad kažem prljavim poslovima, mislim na neke političke skandale pre svega, nego sa vama je svako bio na čisto. Šta mislite, u šta ste verovali i šta želite da postignete? Dakle, to je političar. Šta je drugo nego to je političar? Pa ali političar je neko ko želi da donosi neke odluke i da se njegova reč na neki način uvažava, da to javnost prihvata kao neku njegovu ideju. Ja nemam uopšte želju za tim. Znači, kako da objasnim? Mene ljudi zovu i pitaju za neku izjavu. Ja to dam ono što mislim, ali bez ikakve želje da ja utičem na nekoga da misli kao ja. Totalno me to ne zanima, niti me interesuje. A što ste radili na Fokusu, naprijed? X godine. Zato što mi je bilo jako zanimljivo. I opšte razgovor sa ljudima. I želeli ste da se vaša reč čuje? A ne, nisam želeo da se moja reč čuje, ja sam samo želeo da dam mogućnost da se polemiše, diskutuje, razgovore. I to mi je bilo jako zanimljivo i da se, ne znate, ono, nadmećete sa ljudima, jer jako je teško raditi uživo kontakt program. Zato što vi nikad ne znate ko će da se javi preko žice. Možda bude jako konstruktivna i normalna osoba, možda bude čak i neko ko se ne slaže s vama da bude jako pristojan, možda bude potpuni ludak, psihopata koji se javi da vas psuje i da vas vređa. Tako da to je na neki način bilo vežbanje retorike i vežbanje odgovora i meni to jako dobro došlo za tih ko zna koliko godina se to dosta ispraksovalo. Ali nisam imao nikada želju da ja svojim mišljenjem utičem na druge. To mi je totalno bilo bezveze. Prihvatanje mandata narodnog poslanika za ono za što glasate za i za ono za što glasate protiv i odlučujete u sudbini ljudi. Vas su ljudi delegirali da odlučujete umesto njih i politika par excellence. Da ne želite da se bavite politikom, vi biste napustili Narodnu skupštinu odavno. E, to sad napuštenje, to ljudi baš ne shvataju. Nije to baš tako jednostavno. Ja ću se složiti sa vama, vi ste tu pravo. To jeste politička par excellence, ali pitanje svog mog ličnog doživljaja. Ja sebe ne mogu da doživim da sam ja političan. To je point. Niti želim se ponašam tako, niti me to interesuje na takav način da se ponašam. Potpuno sam normalan, što bi se reklo, kao i svi drugi ljudi. I ono, idem na pijacu, idem u kafanu, idem sa decom na igralište, vodim decu na treninge, mislim, totalno se ne ponašam, niti imam želju da živim kao, ne znam, političar, kako to naši ljudi zamišljaju. Ali ovo ste, između ostalog, lepo rekli, da li sad vi možete nešto da napustite? U principu, vi možete, nije sporno. Ali sad u pitanju koliko je to ispravno i moralno i u redu, jer... Mora ipak da se u toj političkoj organizaciji gde ste neki član, mora se poštuje neka hijerarhija.
ako je neka većina glasala i tražila, insistirala na tome, budi na listi i budi poslanik. Nije sad baš ni u redu izglasala to na nekoj sednici nekog predsjedništva, glavnog odbora. Ipak mora da se zna neki red. Ne možete sad samo inicijativno, je baš mene briga, ja ću sad to sve da napustim, a to što ste vi tako izglasali, ko vas šiša. Znači, ja mogu da kažem na toj sednici predsjedništva, glavnog odbora, što kod ljudi, ali ja ne želim. Mislim, ako neko glasa drugačije, pa mora poštujete stav većine. To je neka demokratija, za ne. Ali, eto, ja sam sad samo narodni poslanik što se tiče Skupštine i nadam se, eto, ja bih zaista volao, ja to javno govorim, ja ne želim nikakvu javnu funkciju, ne interesuje me to. I eto, volao bih da, eto, nekom narednom mandatu definitivno neko drugi bude mesto mene, jer i sad sam tražio da ne budem, ali eto, tako je ispalo. Međutim, nisam član jednog odbora, što mi je onako bilo baš želja velika da ni jednog odbora ne budem član, a ne da budem slučajno predsjednik, jer tako da to je to. Sorry, vi se žalite što niste slobodan čovjek, što zavisite od volje drugih? U principu ne žalim se na to, jer to je negde i prirodno. Čak i oni najslobodniji, pa ipak zavisi od nekog drugog. Ali morate da poštujete volju većine. E sad, nekada se ona vama ne dopada, nekada se to kosi s nekim vašim principima, ali prosto morate da poštujete neku volju većine. Hajde sada da vidimo, Srpska napredna stranka je predala sa svojim koalicijalnim partnerima listu za Beograd, to je ono što znamo da nas očekuje 2. juna, jer su raspisani izba. Sad ćemo taksativno o vašim koalicijalnim partnerima. Šta očekujete da će se desiti 2. juna? Sa kojih pozicija Srpska napredna stranka ulazi u predizbornu kampanju? Vi ste pred ove izbore 17. decembra rekli, ne znam zašto bi opozicija pobedila u Beogradu, otvorili smo obilaznicu, otvorili smo železničku stanicu, napravili Beograd na vodi itd. itd. Puno stvari, promenili smo lice Beograda, ne znam šta opozicija očekuje. Ispostavilo se da ni vi ni oni ne možete da napravite većinu. Mi smo mogli napraviti vlast. Mi smo imali bez problema, a sad kažem, imali smo još dodatno na onih, što smo mi osvojili, još 8 odbornika. Od 6 do 8. Imali smo svako, imali smo i sa liste Srbije protiv nasilja. Možete da kažete ko? Pa nije korektno, niti lepo da kažem, ali su to ljudi, znači obično se kaže vi ste tog potkupili ili ne znam koliko ste. Ne, nismo potkupljivali, imali smo ljude koji su čak sami došli, nisu želili da prihvate to da se nastavi nekakav cirkus, došli su sami, su rekli da žele da pruže podršku vlasti, mi nismo želi da napravimo vlast. Mislim, mogli smo napraviti mirne duše, imali bismo, mislim, 5 ili 6 odbornika više u odnosu na ono što je potrebno. Tako da... Što niste? Pa upravo je to poenta, pitanje da li tu ima legitimitet. I to je ključna stvar u svemu. Mogli smo, ali nismo. Zato idemo na nove izbore i očekujemo da imamo apsolutnu većinu. Znači, ja odmah da vam kažem, želimo da pobedimo sa apsolutnom većinom. I mislim da ćemo to čak u Beogradu, čini mi se, lakše recimo da ostvarimo nego u nekim drugim sredinama u Srbiji. Znači, u Beogradu je već tako sazrelo da... Ja moram da priznam da je naša opozicija, odnosno ovo što se predstavlja da su oni jedina opozicija, to su eklatantan primer za sve one koji studiraju političke nauke, na primjer, ili koji se bave politikom, kako ne treba. Jer to što su oni uspjeli da urede, da od prednosti od 7-8% prošle godine u ovo doba, negde u aprilu, maju mesecu, kad su imali, da to do te mere preokrenu negativno u našu korist da bude pozitivno, ja to nisam video nigde. Znači, to su takvi autogolovi, faulovi. Pravo vam kažem što ono, Napoleon je to koristio ako protivnik greši, nemoj ga sprečavati u tome. Znači, mi ih stvarno ni u čemu nismo sprečavali. Evo i sad vi ne znate da li će da idu na izbore, da li neće da idu. Pa to je konfuzija, pa to su razni kontradiktorni stavovi. Vi uništavate sopstveno biračko telo na takav način, vi s tom konfuzijom. I negde to nama odgovara. Ali kad bi to bila kudi kamo ozbiljnija opozicija, kad bi to bilo kud i kamo neko ko će bi ponudio plan, program, jasnu alternativu, bilo bi teško. Znači, posebno u Beogradu, bilo bi teško da se oni pobede i tu nema nikakve dileme. Pa kada bi Beograđani mogli da čuju i sa nacionalnih frekvencija, a i sa nekih televizija koji su na kablu, kada bi mogli da čuju o svakom pojedinačnom kandidatu i o svakom pojedinačnom vašem koalicijalnom partneru, mislim da bi takođe se topila ta neka vaša ili prednost ili očekivanje. Ne bi se topilo ništa i ne slažem se da se ne čuje, samo ajmo da budemo krajnje otvoreni. Prvo, u Beogradu gledanost televizije je katastrofalna, znači televizija se gotovo uopšte ne gleda. Informišu se ljudi preko društvenih mreža.
alternativnih kanala, pa vaša emisija, kao i emisija vaših kolega, ovdje imam neka veću gledanost nego mnoge televizije koje imaju frekvenciju. Da li gradsku, da li nacionalnu, regionalnu, nije važno, imaju veću gledanost na YouTube. I to je činjenica. Tako da, uz malo kreativnosti, onako zanimljivosti i nečega što biste plasirali preko društvenih mreža, i možete dođete do ozbiljnog broja birača, pa evo Nestorović koji je suštinski na neki način došao, ili Radulović ranije koji je preko društvenih mreža došao do ozbiljnog procenta. Ozbiljan procenat koji je jedno cifre. Pa nema veze, ali tek su ušli. Znate, vi prvo mora probijete led negde, pa kad probijete led, onda to kasnije ide lakše. Ovo kad probijete led, onda se udavite. Ja moram kažem da ovi ljudi što kažu da nemaju prostora, znate, oni imaju dve televizije koje su pod brojem 1 na SBB-u. Dobro. Pod brojem 1. Znači, koliko ljudi u Beogradu gleda SBB? Koliko? Pa koliko hoće, znači gotovo polovina Beograda ima SBB. Pa vi sada tu polovinu gledate tamo gde ste izgubili, sad, ali Beograd je... I Lazarevac i tamo ima SBB. Lazarevac i Mladenovac i periferija. I tamo imaju ljudi SBB. Te njihove televizije uopšte nisu malo gledane, veoma su gledane. Problem je u tome što ljudi ne vide u njima alternativu ovome. A problem je u tome što se na vašim televizijama, poput Pinka i poput Happy-a, dehumanizuje ta opozicija. I na njihovim televizijama mi se dehumanizuju. Ne dehumanizuje. Pa evo, to je čak Odir rekao. Oni imaju kritički stav prema vlasti, nemaju afirmativni, nemaju objektivni, kritički, ovamo se dehumanizuje, što mogu da vam, dokažem naslovima. Možemo vamo da govorimo o tome da je sin predsednika kriminalac, da su članovi SNS-a mafija, organizovana kriminalna grupa i slično, to sve se tamo čuje. 24 časa... Od gostiju ili od novinara? I od gostiju i od novinara i od gostiju novinara koji tu dolaze, svako tu, da ne kažem da imate čitave reportaže o tome. Nemam ništa protiv, ako oni misle da je to dobro, nikad nastave sa tim. Samo, ajde da budemo krajnje pošteni. Nije da nema... da njih neće da zove nacionalne frekvencije, nego oni neće da dođu na te nacionalne frekvencije. Ja ću vam u više navrata, to ću vam potvrditi svako, i sa Pinka i sa Happy-a, ih je zvao. Oni su rekli da ne žele na tim televizijama da gostuju. A kako da dođete na televiziju, kako da dođete u emisiju gde je naslov emisije, naslov, urednički naslov, opozicija traži rezoluciju da se Srbi osude kao genocidni narod. Pa? Naziv emisije. Pa? Kako da dođe tu emisiju gde kažu sin predsednika Republike je kriminalac? Pa gde? Pa čekajte, je li to naslov emisije? Ili kažu? Ovoliko je iza gostiju stajala slika i sin predsednika Republike, sam Aleksandar Vučić, onda Belivuk, šta je asocijacija? I kako dođete u takvu emisiju? Ajde ljudi, vi ste to u pravu, ajde da se to nekako spusti, ja nemam ništa protiv, ali nemojte da izmišljate toplu vodu, niste ni vi naivni, po tom pitanju radite isto. Što možda ove televizije? Ja sam protiv tog. Ja sam neko ko apsolutno je... A protiv ste 10 godina, dehumanizacija se dešava 10 godina i tražite... Zato što je neko izabrao da krene tim putem prvo. A onda vam ovi uzvrate. Ali vi dajete ton kampanje, zato što vi držite poluge vlasti, vi ste odgovorni, vi zadajete pravila fair playa. Ne držim ja poluge vlasti u privatnim televizijama. Ne držim ja privatnim televizijama poluge vlasti. Ma kako ne držite kad je... To je vaša percepcija. Nije moja percepcija, Željko Mitrović je rekao, mi smo odabrali da podržimo ovu vlast i stavljamo se u službi toga. Taj Željko Mitrović je do juče bio u poslovnom odnosu sa Draganom Đilasom. On podržava svaku vlast. Pa, ajde. Treba ga odučiti od vlasti. Pa ne možete tako da radite, svako pušta ono što smatra da mu donosi profit i da mu donosi korist. I to je nacionalna televizija. I to je neko privatno vlasništvo. Mogu se složiti sa javnim servisom, da ne bismo ja tako se ponašali. Ajde, nemam ništa protiv i da se dogovorimo kako možemo da uredimo taj neki javni prostor u smislu svih mogućih televizija. Odir između ostalog dao primetbe na N1 i Novu S. O tome ne žele da razgovaraju. E, to je problem. Znači, oni uopšte ne žele da vide kako su oni ponašaju. Uvek gledaju kako se drugi neko ponaša. I nemam ništa ni protiv toga, samo mislim da je to loše po njih. Ajde, ljudi, sedite, unormalite se, dođite, razgovarajte. Čak na neutralnim televizijama, tipa, ne znam, TV Una, onda bio je K1, TV Blitz, evo, pokušali su ljudi da naprave duel, ja sam trebao da idem duel sa nekim od njih, niko nije trebao prihvatiti TV duel. Neće da dođu na TV duel.
Pa sad... dolaze na Tanjug, dolaze, ne, ajmo ka, relativno na Kurir, znači, ali te ja vam sad kažem, N1 i Novo evo, S ja možemo reći, uporediti svedok vam je, sa Kurirom, K1, Tanjugom, zato što su oni na kablu. Ovo je na nacionalne frekvenciji. Ali ne znam da li razumete, savjet... oni čak ni na kablovskim neće da dođu na duel. Ne žele da dođu. Nije bitno toliko odziv, koliko je sama uređivačka politika vidno postavljena tako da je afirmativno prema vlasti, imate, a dehumanizacija tačno, opozicije imate televizije narativ. Poput, znači, Pinka, Hepe, koje navijaju za nas, imate nijedan Novoj S koji navija za njih. Nije, i tu je kraj priče. Nije problem navijanja. Nekad je i Pink navijao za Demokratsku stranku. Pitanje je, ponavljam, dehumanizacije opozicije. Ne slažem se da ima dehumanizacije. Ne slažem se, zato što prosto ako si ti krenuo tako agresivno, ti mene optužuješ za ubistvo u ribnikaru i slično, pa šta ćeš, kako da ti odgovorim? Dobit ćeš istom merom. Pa vi ste optuživali Sašu Jankovića da je ubio svog cimera. Ja ga nisam, to iz usta predsednika insinuirano u kampanji 2017. To nije bila nikakva optužba da je on to uradio, nego vi imate vrlo onako jedan zanimljiv slučaj koji se tada dogodio, koji je na neki način pomalo i zataškan. I gde o tome, pa čekajte, ali ste vi kandidat, protiv kandidata koristite sve što vam je raspoloživo. Sve što je raspoloživo. Sve što vam je raspoloživo, to je američki sistem. Ne, to je Šešeljev sistem. Ne, to je sistem američki. Pogledajte, pratite Trumpa i Bajdena. Pa pogledajte šta se tamo dešava. Pa zato su oni u krizi, je prva kampanja koja tako ma nije izgleda. Tačno, to pogledajte u zapadnoj Evropi šta se sve koristi na izborima. Znači, ljudi, ako si krenuo na mene tako džonom, vratit ću ti duplomerom. Ali ja mislim da je to pogrešno, nemojte to da radite. Dajte u normalite se. Vi to možete da zaustavite, imate sve poluge. Ne možemo to da zaustavimo ako će on da vodi 24 časa kampanju proti mene. Možete, zato što Aleksandar Vučić izađe i kaže ne, mi ćemo da im odgovorimo pristojno, mi smo za pristojno. I pristojno ti odgovorimo. Srbije, pa ko je pristojno kad cipelarite opoziciju isto onako kao super, što vi znači, mislite da se opozicija ponaša. Neka na svojim televizijama prvo se isto tako u normali će se i ova. Znači, ljudi, svaka akcija ima reakciju. Moćnije oružje. Pa ne, svaka akcija ima. Vi ste zaposleni državu, ovi su zaposleni možda... Da li imamo moćnije oružje, ne bih se... Da li imamo moćnije oružje, ne bih se složio. Mislim da su društvene... Pinkva nije moćno oružje. Mislim da su danas društvene mreže daleko, daleko moćnije. Pa koliko je ljudi na društvenim mrežama? Svako istraživanje vam pokazuje da društvene mreže na politički stav utiču negde 10-20%. Naprotiv. Svaka YouTube emisija 10 puta više utiče nego bilo koja emisija. Na politički stav? Apsolutno. Apsolutno. Znači, to mogu da vam potpišem. Malo više kreativnosti. I nije nekakav problem. Slažem se, ja recimo ovo što se tiče RTS-a, iako je to besmisleno da političari raspravljaju RTS-u, jer to je ipak javni servis, i meni je bio taj zahtev generalno što su oni dali sada oko RTS-a sulud, ali evo, ajde da se dogovorimo oko RTS-a, ja bih im dao 24 časa dnevno bude na RTS-u. Ja iskreno smatram da je svako njihovo gostovanje, Ćute, onda ne znam, Parandilović i tako dalje, nama je to afirmativno, ljudi. Ja mislim da ovaj RTS greši što ih ne pušta. Ja bih više zvao, čak bih zvao bez vlasti. Dajte im sami da budu, dajte im u dnevnik, u udarnim terminima da budu. Ja navijam za to. To se neće desiti, to je sada pucanje iz prazne puške. A ne, nije pucanje, pa neće da se dogodi između ostalog zato što mi imamo zamerke strašne na Radio Televiziju Srbije, koja prema nama se ponaša kako se ponaša. Užasno. Ali ja molim RTS, evo i ovom putem vaše emisije, molim vas ljudi, dajte im, ako je potrebno u ovoj kampanji, 24 časa da budu. Nama to odgovara. Ajmo ovako, o mediji ćemo takođe pričati, o vašim koalicijnim partnerima trenutno u Beogradu. Dobro. Dakle, evo, izaberite koga hoćete. Ajmo, najsvežija, Milica Đurđević-Stamenkovski. Pa šta? Dakle, pre samo nekoliko meseci, ona je bila Milica Nikolić, član predsedništva SNS-a, zvezda tajkunskih medija, Milica lažljivica, pljuje po zemlji i narodu, ne pravi razliku između salona lepote i države, prevarantska lažljivica, sa zadovoljstvom nosi kapu Milica antidržavnica. Da. I vi sada tu Milicu obe ručke prihvatate, ona je talentovana političarka, ona je na listi SNS-a, dakle, dokle pada vaša moralna lestvica da pljujete najgore što možete nekog i onda mu pružite ruku. Jednom rukom ga bijete, drugom rukom ga mijete. Dokle pada moralna lestvica kada juče vam je Miloš Ivanović bio neprihvatljiv ili Miloš Ivanović Đilas neprihvatljiv, pa sad su, znate, u koaliciji. A
Nisu u koaliciji. Pa jesu u koaliciji. U kakvoj su u koaliciji? I biće, evo ja sam... Pustite vi to biće. Nisu u koaliciji. Pa jesu. To nije tačna informacija koju dajete. Imaju zajedničku saradnju. Imaju zajedničkog neprijatelja. To nije koalicija. Nisam znao da imamo neprijatelja, ja sam mislio da politički protivnici. Ma kako? Davno smo prevazišli to. Pa ja nisam. U tome se razlikujem. Ja ne ponosim termin. Meni oni nisu neprijatelji. Ni Miloš Jovanović, ni Đilas, nego su protivnici. I ne mislimo isto. Ali kao što vidite, oni i tekako pronalaze zajednički jezik za saradnju i da budu prosto čak verovatno na istoj listi i da možda Miloš Jovanović bude kandidat za gradonačelnika. Njihova stvar, nema ništa. Kada budu, onda ćemo kritikovati. Vi sada jeste, Milica jeste. Ja vas pitam, stoji li ovo što ste pričali? Dakle, i to da se trudna zaletala na predsednika, i to da je alkoholičarka koja vozi Mercedes. Znači, to se kroz vaše medije... To je drugo, da li je mediji pisao, mi to nikad nismo rekli. Dakle, nemojte da... Ovo su upravo, mogu stotine linkova da vam nađem. U svakoj kampanji naći ćete milion i jednu uvredu prema protivniku i obrnuto oni prema vama, zato što je to kampanja. Prođe kampanja. Kad sednete, kad razmislite, kada jednostavno vidite da je prosto besmisleno tako nešto nastavljati, možete i da napravite saradnju. To je politika, ljudi. To je tako svuda u svetu. To je cirkus. To nije politika, to je blato koje namerno pravite. Koja uvreda? Koja uvreda je dovoljna? Šta sve kažu ljudi iz CDU-a i SDP-a, jedne drugima, pa uđu u koaličnu vladu? Znači, pustite to. Koja uvreda je dovoljna da vi... Kažete, ja sa ovim čovekom ne mogu... Nema. U politici morate da se držite... Ne postoje. Čerčilove maksime, ne postoje stalni prijatelji, ne postoje stalni neprijatelji, postoje samo stalni interesi. I koje je vaš interes? Ja nemam ništa protiv sutra Dragan Đilas, ako hoće da dođe i da razgovara sa nama i u interesu Beograda, slobodno, neki izvoli. A to je onda pozorište, vi onda varate birače kada kažete... Ovaj je ovakav, ovakav i ovakav i on je za nas neprihvatljiv. To nije nego ljudima, prosto morate da kažete šta je politika. Politika, znači ti si prihvatio neka moja načela, ja sam te pozvao. Šta mi želimo? Ako si ti to prihvatio, hvala ti, dobrodošao si. Ako ćemo zajedno da radimo u interesu građana, ako će grada se razvija, što bi mi uopšte bili u nekakvim razmiricama? Ali ovo su moralne kvalifikacije, kada kažete prevarantska lažljivica, dakle, ona je lažljivica, ona laže. Svako ima pravo da se popravi. Dobro, za nekoliko meseci da ovoliko ovakvu katarzu ni kroz hipnozu ne možete ostvariti. Kad shvatiš da si ispod cenzusa i da si na 1,5%, onda shvataš da si negde nešto i pogrešio, pa imaš pravo i da se popraviš i da se ispraviš. Ali ovo nije menjanje političkog stava ili političke taktike. Ovo su karakterne osobine. Dakle, da je neko prevarant, da je neko lažov. Svako može da promeni svoj karakter. Pa evo, setite se sve šta je Šešelj pričao o Vučiću kad izašao iz Haga. Pa posle to dođete... Pa to ste vi od njega nasledili. Ja zato kažem, to nije Engleska i Amerika, to je Šešelj. Setite se sve šta je Đinđić govorio o Miloševiću, pa je onda otišao i na kanabe i razgovarao s njima, da ne pričam da je bilo razgovora da Demokratska stranka 90-ka treće. Uđe u vladu. Treće. Uđe u vladu s Miloševićem. Treće. I polako se razvlasti. Pa znači, ako je neko bio vrhunski pragmatik po tom pitanju, bio je Đinđić. Šta je govorio sve za Koštunicu? Pa su napravili koaliciju, izašli na izbore i pobedili kao DOS. Nikad nije govorio da je lažljivac, prevarant, govorio da je puž, da je spor. Znate li vi kako izgledala brakorazvodna parnica u Demokratskoj stranci tada? Ma, pustite vi šta se govori... A ne znam da li se sećate situacije kad su izbori u Demokratskoj stranci, ja ću ljudima sad otkrenuti, sad bio mlad aktivista radikala, pa onda neko od njih dođe kod nas, pa kaže, ajde, molim vas, pošaljite za vaš kongres pozivnicu, ali dođite uživo da neko da pozivnicu, na primjer, za Vuksanovića, da bi ga diskreditovali. Onda ja, na primjer, odem u centralu Demokratske stranke, odnese namerno i kažem pozivnicu za gospodina Vuksanovića, da je bio diskreditovan na njihovim izborima. Mislim, to se sve radilo tako da... Stamatović, Krsto Janjušević, isto vaš poslanik, kaže da je Stamatović stotine miliona nenamenski potrošio, dakle, sredstava iz budžeta Čajetine, rasprodaje parcele neposrednom pogodbom, SNS Užice, vaša ekspozitura, Stamatović je sramota zapadne Srbije da bi prikrio, pazite, da bi prikrio nezakonite radnje, spreman je da proda dušu đavolu. Jel Stamatović prodao dušu đavolu da bi prikrio radnje? Šta se dogodilo na izborima u Čajetini, na lokalnim izborima u Čajetini?
Šta se desilo? Pa pobedio na neosvobodljivo. I? I? Pa, postoji mogućnost da lopovi pobede na nekim izborima. To ne znači ne da ih treba da legalizovati. Znate, građani znate, baš... I Escobar je bio senator u Kolumbiji. Pa to ne znači da treba postane ajmo član da, vlade i ugledni, da ugledni građani. Escobar je bio senator tako što je direktno pištoljem pretio ljudima kako da glasi. To treba da doživite. Pa ne, ne treba da doživite, ali ovdje je taj čovjek izašao na izbore i građani tamo njemu daju veliku podršku u Čajetini. Možete vi da pričate sa šta hoćete, mi smo našom kampanjom, mi smo uspjeli ga pobediti. On je uspio nas da pobedi. Velja nevolja može da izađe na izbore da kupi... To ne može. Što ne može? Što ne može? Pa zato što, znate... Optužena lice ne može da izađe na izbore. Osim ako neko ne uzme, pa kao u Kolumbiji, pa zauzme jedan deo teritorije i onda... A vi vodite tome, dakle, da Velja nevolja uzme svoj kapital ili Darko Šarić... Pa model je isti. Tako, ne možete to tako. To kupi nas... glasove, pobedi na izborima, za vas je on prihvatljiv partner. Ne znam da li vi mene razumete, to što je radio Escobar, tamo nije bilo ni policije, ni vojske, znači on je bio vlast. Ne. I onda je tako, takve stvari i mogao da radi. Znate, to ovde ne možete. Znate, u zemlji gde govore da je diktator Vučić, pa da izađe taj Stamatović, pa te pobedi u Čajetini. Znači, ipak je on negde neko koga građani tamo uvažavaju. I vi morate da prihvatite volju tih ljudi. A što bi ja onda dopustio da mi se rasipaju, ne znam, glasovi, da ko zna to gde ide, kad tamo postoji čovjek koji ima ozbiljan legitimitet. Pa bolje s njim praviti saradnju u interesu i Zlatibora i čitavog tog kraja. Mislim da je to pitanje je potpuno logično. Načina na koji je došao do tih glasova, koji je on lopov, ako troši nenamenski sredstva ali iz budžeta. Ali nije došao dakle, na takav nije on način, došao nije on nekom došao na politikom. Takav, pa znam, ali nije on došao na takav način, ljudi su tamo njemu dali ozbiljno politikom, jer između ostalog napravio prilično izraženi razvoj Zlatiborskog okruga. Ono su Zlatibora samo kao Zlatibor. Kao i Escobar svoga grada i svoga regiona. Ali nemojte da mešate, znate, Escobar je prodavao kokain i bavio se najgorim kriminalom i ubistvima, a ovaj to ne radi. Znači, nemojte da mešamo stvari i da tako to banalizujemo. To nije isto. Pa pad lestvice je nezaustavljiv. Pa nije tu pad lestvice. Čovek je pobedio, izašao na izbore i pobedio, kandidovao svoje programe. I pobedio nas. Ja prosto ne mogu da se otmem utisku i da kažem, čekajte, svi u Čajetini su glupi, jer nisu glasali za mene, glasali su za njega. Znači... Ja vam kažem, ja evo, nisam advokat, ali savjetujem i ocu Amsterdama i Darka Šarića i Koluviju i ove Velju nevolju, upotrebite svoj kapital, ne da biste potplatili neku sudiju, ne da biste dobili da dobrog je... advokata, nego napravite listu, imate političku agendu, potkupite deo glasača, legalizujte. Hoćete da kažete da je Stamatović jednak Darku Šariću? Ne, on je po vašim rečima, dakle, osim gole mržnje ne zna ništa, neobrazovan da bi bio u javnom životu, rekao Glišić, lažni patriota, eurofanatik. To su sve lične kvalifikacije kaže, koje smo mi prema njemu imali, koje građani nisu prihvatili. Spreman da proda dušu đavolu da bi prikrio nezakonite radnje. I to su sve naše kvalifikacije naših funkcionera prema njemu, koje građani tamo nisu prihvatili. Kaznili su na što smo tako nešto dakle, vodili prema ja njemu. Ja ako sam glasač SNS-a u Čajetini i verujem predstavnicima SNS-a, kada mi kažu on je lopov, prodao je dušu đavolu, ovde ste ga optužili ja. I da kontaktira strane pa, ambasade. Da da... Ja sad mogu da kažem, aha, on je sada iskoristio SNS, prodao dušu SNS-u da bi prikrio nezakonite radnje. Pa, da bilo nama lako u Čajetini da ove naše ljude ubedimo da idu s njim u koaliciju. Ali znate, treći put gube izbore od njega. Drugi ili treći put. I to put. Je katastrofa, šta? Pa, izvinite, znači da nešto ne valja kod nas, čim građani glasaju za njega. Ili nešto ne valja kod njega, pa, zato što je, ako vi niste u pravu, vi onda lažete. Dakle, pa, ono što ne valja kod vas jeste da lažete. Građani su našu argumentaciju cenili kao lošu i kaznili nas na izborima. On je pobedio. I rekli ste da bi se sutra i Đilas bio prihvatljiv partner. Ukoliko bi Dragan Đilas prihvatio neka naša načela, dobro, ono zašto se mi zalažemo, ukoliko bi prosto promenio ovo što sada radi i rekao, čekajte, ipak je, razvija se, ne znam, Expo, Beograd na vodi, grad je skroz drugačiji, država negde napreduje, pa a što ne bi ja dao neki svoj doprinos tome, a što, treba ga odbacim a priori. A šta ćemo sa mojih 600 miliona evra koje je ukrao? Pa neka istražuju tužilaštvo, ne znam što oni istražuju do sada. Pa zato što vi legalizujete svakog
lopova koga nazovete. Šta je sa javnim interesom? Izvinite. Kažete da je Stamatović nešto ukrao. Sad vi kažete da je Dragan Đilas lopov. Ne, vi meni kažete, ja vama verujem, ja vama verujem, glasam za vas, sutra moj glas znači vašu saradnju sa Đilasom. A šta bi sa mojih miliona, sa 600 miliona? Vaš glas to ne znači, ja vama kažem po kojim uslovima. Znači, ukoliko bi sam Đilas to shvatio i rekao, čekaj, stvarno ovo ne valja više šta radi. Dajte, ovi ljudi su negde u pravu. Hoću da pomognem negde i o svojoj zemlji. Vidim da ovako ovo što radim ne ide. Pa što mu ne bi pružili priliku da... Čak i oni koje su za vas na spisku lopova i prevaranata, i oni su vam potencijalni kandidati ako prihvate vašu politiku. Ukoliko građani njemu oni daju... Oni se čiste od svojih grehova i ne moraju da vrate ni dinara narodu jer ako prihvate ljudi, vašu politiku. Ogroman broj ljudi iz SNS-a odgovara krivično za ono što su počinili. Odgovara pred tužilaštima. Ako njega tužilac pozove, on će odgovarati za to. Mada vidim da sada koliko ono, 130 i nešto presuda je dobio protiv nas u parničnim duše postupcima za naknadu štete, što znači praktično 130 i nešto sudija je potpuno stalo na njegovu stranu. Ne na njegovu stranu, nego ne možete da dokažete svoje laži. Ne, on je nas tužio, on treba da dokazuje. Pa on treba da dokazuje. Znači, on je uspeo da dokaže da smo mi... Ne, on je vas tužio da ste lagali o njemu. Uvek je teret dokazivanja na tužiocu. On su na tužilačkoj strani. Tako da je on taj koji dokazuje, izgleda sud uvaži uvek njegove argumente i okej, mislim, toliko nezavisno pravosuđu. Idemo na prvi blok reklama, onda drugi deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Hvala što ste sa nama i posle reklama. Emisija Bez cenzure iz Beogradskog studija KTV televizije. Moj jučerašnji gost je Vladimir Đukanović, advokat, narodni poslanik. Šapić. Da ne podsjećam šta ste govorili o Šapiću. Isto. Da je gangula, da je nasilnik, da je tuko ljude, da je pretio ljudima, da je zidao, ne znam, nelegalno, itd., itd. Sad je on vaša politička vedeta, kandidujete ga ponovo za gradonačelnika Beograda. Vidite, građani Beograda su to na neki način prihvatili. I šta ćemo sa ovim optužbama od ranije? Pa neka tužilaštvo istražuje koliko ima. Nema ništa protiv. Nema ništa. Kogod se nama približio, nema ništa. Nije tačno. Imate ljude koji odgovaraju. Znači, nije tačno. Nema ništa o Vesiću. Nema ništa o Šapiću. Pa ali imate vi nešto za njih? Nema ništa o Bošku Ničiću. Ja, mene pitate. Vi ste sabrana dela iznosili protiv njih. Imamo političku kampanju. U redu. Svašta se iznosi jedni od drugima. A da li će tužilac da reaguje? Pa izvolite, ja navijam da reaguje. Bio to ja, Aleksandar Vučić, gospodin Dikić, kogod, ljudi, tu smo, istražujte nas i pozovite nas na odgovornost. To znači, ako vi za nekoga kažete da je lopov, to je deo političke kampanje. Ne mora da znači da je lopov. Ne mora. A ako za nekoga kažete da je fašista ili ustaša... To je već kvalifikacija. Kvalifikacija. On može da me tuži zbog toga. Nema veze. Ali što se ne mora da znači ovoga, da je to. Što se tiče ovoga lopova, recimo ovo kod Đilasa. Znači, tu budem krajnji iskren. On je sam prijavio tih 619 miliona evra. I to suštinski ne mora da bude protivzakonito. Ja vam garantujem da nije. Ni on nije glup. Znači, nije, pa upravo to. Samo sad postavlja se pitanje, a je li to bilo normalno i moralno dok si bio na toj poziciji da tako sebi to obezbediš? E, to je već nešto drugo. I zato ti ga kvalifikuješ, kažeš, čekajte, to je čisto lopovluk. Jer ako si sa te pozicije sam sebi obezbedio toliki monopol za tvoju firmu, a bio si gradonačelnik u tom momentu, i jedino si praktično ti držao reklamni prostor u državi, i svi su morali kod tebe da se reklamiraju, ne da odu marketing službu nekog medija, nego si morao da ideš u direct mediju, pa da onda tamo platiš kao na taksimetru ove sekunde i slično. Postavlja se pitanje, a šta je to? E sad, naravno, on je to prepostavljam pokrio papirima. I teško ćete vi, da čak i sam tužilac kad bi uzeo da istražuje, teško bi našao da je to krivično delo i da može da ga goni. Ali se postavlja pitanje, čekaj, je li to normalno, je li to moralno? Ali zašto niste onda precizni u kvalifikacijama kad kažete, Đilas je opljačkao, Đilas je... Ja mogu kažem, opljačkano je isto kao krivično delo. Znači, vi možete kažete, ljudi, to je nemoralno, za mene je to lopovluk, čist lopovluk i bez obrazluka i kako god hoćete i čist kriminal, ali tužilac je taj koji će odlučiti da li može da ga goni ili ne može. Ali vi nemate moralnu tačku uporišta kad su kod vas, kažem, Vesić, Ničić, Šapić, itd., itd., svi oni koji su koristili slične poluge da bi se obogatili kao i Đilas. Dajte mi jedan primjer od sve trojice koje ste naveli, a da je približno ima tu vrstu monopola ili bilo šta kao što to ima Đilas u vreme dok je bio gradonačelnik. Jednog mi navedite.
Hoćete Bogoljuba Karića, na primjer? A kakim vezima Bogoljub Karić? A vaš koalicijona partija, sad pričamo i o koalicijonim partnerima. Ja vas pitam šta je imao kakav monopol je imao u situaciji bar posle 2000. godine? Ne, ja govorim pre. Pa pre, slaže se sa vama, to nije. Ali da se ne lažemo, to je bio državni projekat tad. Mm-hmm. To je bukvalno bio državni projekat. Ali, kažem, ja vas, odakle vama... Đilas nije bio državni projekt. Odakle vama moralne... Moralna tačka osnovca kad su kod vas razlika slični... Razlika je tada zemlja pod sankcijama koja imala na vlasti kako je funkcionisala i razviješ kao državni projekat taj Mobtel Bogoljuba Karića i kako si to radio. I ovde gde Đilas nije državni projekat, nego je Direct Media njegova privatna kompanija. E, to je ogromna razlika. Tako da... Ne možete ni tu da nađete neku sličnost. Ali ovu trojicu što ste naveli, niko nije imao ni približno to. Ja vas, ni približno. Ja opet kažem, dugujete mi milione, milione. Karić takođe mi duguje milione, pa, milione. Pa Karić je odgovaran. Đilas, milione, milione. Dakle, Vesić, milione, milione. A gde Vesić duguje, zašto? Jer ste sami govorili da su u Zvezdi... Zašto Vesić? Da je u Zvezdi utrošeno milione, milione evra gde se ne zna trag. A on je bio odgovoran. I tamo su bili neki istražitelji... A ti milioni su državni. Bila je policija, bili su tužioci, bili su sve, izvadili su celu dokumentaciju. Nikom ništa. Neka radi svoj posao koji ima. Pa ne, ali... Ne rade. U zarobljenoj državi ne rade. Ja vas sad pitam, a šta ko je to pokriveno papirima? Onda nemojte da istrčavate da je neko lopov, kriminalac, da je opljačko kad nemate dokaze za to. Kako biste vi to ocenili? Koju kvalifikaciju biste vi dali u javnom životu? Dinar nije uzeo iz ova televizije, je privatna i nema projektno finansiranje. Ja ću vam sada reći, vi imate... Dinar državnog nismo proneverili. Ja imam pravo da prozivam i Karića, i Vesića, i Đilasa. Ja vas sad pitam, recimo, ako ste imali situaciju pre 2012. godine, da, imate, na primer, Miškovića, javna je tajna da je prosto on taj koji je na neki način formirao vlade, donosio zakone i tome slično. I sad onako kaže, to je onaj sistem takozvane legalizovane pljačke. Donese se zakon koji ti omogućuje da ti pokradeš državu. Dobro. Znači, to vi sad to radite je... onoliko. Gde? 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 Recite mi, gde je taj neki tajkun došao i donao zakon, hoće ovakav zakon da mi se donese? Ne mora. Pa nemate to. Evo vam šta je radila Zorana Mihajlović, odnosno zašto ste vi optuživali ministarku Zoranu Mihajlović, potpredsednicu vlade? Hajde da ne govorimo o tome da je strani agent i da je nameštala Amerikancima posao i da je jedan koridor koji je koštao x miliona, evra. Ja za taj koridor nisam govorio. Dakle, evo sada izlaze snimci o nameštenim tenderima, o tenderima odlično, koji se nameštaju za neke firme. Odlično, dragi, odlično, tužioci, reagujte, radite bre. Pa ne znaš šta hoćete, tučimo tužioce i da oni rade, pa ne znaš. Ne, da reformišete sudstvo, pa makar pali kao demokratska stranka na tom velikom zadatku. Vidite, to više ne možete da radite. I onda gotovo. Ne možete to da radite. Izvolite, kradite ljudi. Zato što ste vi doveli do toga da se suštinski oko reforme pravosuđa i svega, govorim vaša stranka kad je bila na vlasti, dovela je do toga da se suštinski u našem pravosuđu stranci sve pitaju. A kako se tako se lepo, pitaju? Tako lepo. Ajde, recite mi. Zato što su promenili smo i ustav pre dve godine. Upravo, ja iskreno mislim da je to bila velika greška naša. Mm-hmm. I to je, ja mislim, ću mi kaj tad platiti zbog toga. A šta radite? Znači, pa mi, što se tiče pravosuđa, više ništa ne možemo da uradimo. Ništa pod milim Bogom. I to je gotovo. To je gotovo. Ljudi, kradite, sudije vas neće usuditi. Ne, imate nezavisno pravosuđe, njima se obratite, šta će da rade. Mm-hmm. A zašto? Zato što kada su vam doneli i vi ste to prvi prihvatili, 2011. godine ušlo u ZKP tužilačka istraga, to je potpuno propastilo sve živo. Zato što ste uništili institut istražnog sudije, koji je mnogo bolje radio, pa je sa žvaku tužiocu kompletan predmet, pa tužilac je tekako mora da goni. Tužilačka istraga se pokazala krajnje neefikasnom, katastrofalno, to više ne možete da ukinete. To je tako kako je. I sad morate da se suočavate s tim, imate gome. Vi shvatate da ste vi i 2020. i 2022. imali većinu da menjate ustav. Dakle, da menjate sve šta poželite. Pa ne znam da li vi razumete, ima nešto što ne može da se promeni. Dakle, nema nepromenljivih stvari u državi. Nema nepromenljivih stvari, pa nemojte da izvrćete stvari. Nemojte da me vučete za jezik, zato što je to nešto što se tiče našeg poglavlja i evropskog puta i to ne možete da promenite, jer stranci insistiraju da to bude tako. Pustite vi strance, jer ja... Ajde ovako, evo, ja se slažem s vama, ali onda se odričem Evropske unije. Pa
A vi ste se već odrekli Evropske unije. Vi se odričete Saveta Evrope, a ne Evropske unije. Mene ako pitate, ja bih vratio istražnog sudiju, ukinuo tužilačku istragu. Izvolite, kandidujte to. Stavio bi da država kontroliše sudije i tužioce, i te kako, i da ih ona postavlja, kao što to imate u Zapadnoj Evropi. Ja bih to tako uradio. Kandidujte. Ne možete, zato što je neko došao sa strane i rekao, ako hoćeš da budeš na evropskom putu, mora ovako. E, to je problem. I to je uništilo državu. I ja se slažem tu sa vama. Ali to je počelo od vas i, nažalost, zatečeno stanje koje je tako kako ljudi jeste. Ljudi su vas birali da menjate. Ne ljudi može... vas biraju, dakle... Ali ja vam upravo pokušam da kažem... Ni u životu, ni u politici nema nepromenljivih stvari. Dobro. Srbija može da se opredeli za Evropu, Srbija može da odustane od Evrope. Pitanje je samo političke i ljudske hrabrosti. Mi ne možemo da se odreknemo evropskog puta. Izvolite. Znači, dakle, ne možemo da se odreknemo evropskog vratite puta. Vratite se građanima kad kažete znači, dragi nas građani, niko ne utiče, nema pritisaka s polja, Srbija neće se savinjati. Ne dopuštate mi da završim. Da, svaka država, pa Evropska unija, Nemačka nije suverena država, a ne Srbija. Znači, Nemačka nije suverena država, o čemu pričam mi. Znači, dragi građani, ako hoćete da budete na evropskom putu, morate da imate ovako pravosuđe, kao što sam rekli. A to pravosuđe, ne efikasno. Šta je Srpskoj naprednoj stranci milije? Da bude na evropskom putu ili da sredi stanje u državi i da privedu kriminalce pravdi? Ako birate između, što bi se reklo, dva zla, da, morate da budete na evropskom putu, jer onda gubite ekonomiju, gubite sve živo ukoliko ne budete trenutno znači, na tom putu. Znači, pare su bitnije od pravde. Pa nije tu pitanje pravde, ili niko vama ne spreča ni sada da bude pravde. Pa kako bez pravosuđa? Pa tako lepo, tužio si radite, ali pošto nisu, prvo nema ih dovoljno, drugo nisu dovoljno edukovani, treće, zakon ih ograničava u mnogo čemu. Ne možete da to sprovedete što želite. Ja mislim da ste vi savršeno mirni, da vam ovako stanje upravo odgovara, gde prebacujete krivicu na treću granu vlasti, a vi se ponašate mnogo gore nego što se demokrate ponašale. Ja ne prebacujem nikakvu krivicu, oni su dobili šta su tražili. Ono protiv čega sam ja bio. Odlično se snalazite u toj situaciji. Ne, ono protiv čega sam ja bio. Oni su dobili to što su tražili, oni su sad potpuno i nezavisni i samostalni. Njima sad da kažu da je beli dan, iako mi znamo da je sad ovde veče, mora prihvatiti da je beli dan. Ne, ja ne mislim da su nezavisni, ja mislim da su oni... Oni su zastrašujući. Ja mislim da su oni neefikasni i da su namerno neefikasni, da su korumpirani i od strane zapada i od strane vlasti. Ja ću biti, znači, oni su apsolutno nezavisni od svoje vlade i svoje države, nisu apsolutno nezavisni od nekih drugih vlada i drugih država, znači, ambasada konkretno ovde, koje razne projekte im daju od USAID-a do ne znam čega i te kako to vrše tu kontrolu, a da su neefikasni, apsolutno se slažem. A kako onda objašnjavate da je sudija koji je, na primer, hteo po zakonu da vrati pasoš Miškoviću, upravo pomenutom, predsednik suda je dobio poziv od Aleksandra Vučića i je rekao, pa šta hoćeš da mi se Mišković smeje sa centra Londona, kako se te tužiteljke koje se bave EPS-u, svedočio sudija koji je bio u postupku. Dakle, kako objašnjavate da se tužiteljke koje se bave EPS-om takođe sklanjaju, kako sve to komentarišete? Koje se tužiteljke koje se bave EPS-om sklanjaju? Ne znate koje su tužiteljke, učestvovali su i u Utisku nedelje koje verujem da pratite. A nemojte, molim te vas, o tim tužiteljkama. Ne bi stvarno da ulazim u to, da ne bi kao neko protumačio. Nemojte, samo molite o njima. Ajde. Molim vas, nemojte o njima i posebno nemojte o tom predmetu. Ajde, neću. Jer je to smejurija zaista. Ovi izbori su sve, samo nisu lokalni, Šapić rekao, misleći na beogradske izbore. Hoćemo srpsku vlast i srpskog gradonačelnika, ne antisrpsku vlast. Njegov stav, šta da radim? Podržavate to? Šta? Taj stav. U nekom delu da, u nekom ne. Koji deo vam se sviđa, koji ne? Da, smatram da zaista Beograd mora da ima srpskog gradonačelnika, to je tačno. Čekaj, kad nije imao? Pa ja kažem da upravo se ne bi dogodilo da ima nekog ko bi se zalagao za određene neke antisrpske ideje. Naprimer. Ali, pa otkud znam, neko ko bi se zalagao recimo da vrlo otvoreno da, ne znam, Beograd organizuje Mirdita festival ili slične neke stvari ili tako. Naprimer to, ne bi voleo. Mirdita se inače organizuje. Pa slaže se, neko ko bi se zalagao dođe to da posjeti i da kaže da kako je to sjajno, super. Ili recimo neko ko bi se zalagao za takve neke festivale, bratstva, jedinstva i tome slično, nisam pristalica toga, a morate pitati gospodina Šapića šta je konkretno mislio. Ja recimo nisam za izmeštanje muzeja 25. maj. Evo, ako mi pitam, nisam za to. Zašto smatram da mi na Titu treba zaradimo, kao i na Draži. Kažem, sve pare, sve su pare. Pa, pusti principe i ideale. A ne radi se u principu. Znate, ja sam, u Moskvi sam to vidio, to je bilo savršeno. Vi imate do Lenjinovog mauzoleja,
koji dan danas poseti i koliki broj ljudi, koji to meni je nesvatljivo da neko ide da posećuje Lenjina, a balzam onoga lima. Vi imate tamo likove obučene u Staljina i Lenjina. I izgledaju identično, kao i Staljin i Lenjina. I slika, $30 slika sa jednim. Sve je zarada. Zašto mi na istoriji da ne zaradimo? Ja mislim da bi to bilo odlično i bilo bi savršeno da mi na Titu, koji, da inače taj muzej 25. maja prilično posećen muzej, dolaze ljudi... I zarađujemo. I treba zaradimo. Znači, ja sam neko ko apsolutno se zalaže za zaradu. Da li ste, na primjer, tom istom Šapiću rekli da je u 2018. godine, dakle, 320 milijuna evra potrošeno da bi se taj muzej obnovio, uredio. Nisam, jer... Da ga je Maja Gojković svečano otvorila u novembru 2023. godine i izjavila da to je jedan od najposećenijih muzeja. Nisam, jer ja jednostavno, u principu je slabo sa ljudima iz stranke uopšte nije kontakt. Znači, sa gospodinom Šapićem, ako se nekad vidimo, zdravo, kako si. Ali bi mu rekao svakako. Mislim da mi na tome bi trebalo da zaradimo. Jer dugo vremena, nažalost, nama su bili najposećeniji muzeji Muzej Crvene zvezde i 25. maj. E, sad je već dugo godina, i on to mi je posebno drago, Muzej Nikole Tesle, na primjer, lično se zalažem da se izgradi mnogo veći Muzej Nikole Tesle, na primjer, negde na Ušću, jer to bi bilo savršeno za strance i mislim da država mora tome da prione. To je ozbiljan posao, ozbiljan projekat da bude. A drago mi da su se mnogi muzeji otvorili, jer do 2012. godine su imali gotovo sve muzeje zatvorene. E, sad imamo otvoreni Narodni muzej, Etnografski muzej savremene umetnosti, Srpska pravoslavna crkva stvorila svoj muzej, Beograd je pun muzeja, tako da drago mi je da smo to oživeli, tu vrstu kulture. Ali... I ne bi trebalo, znači ja sam neko ko je krajnje antikomunistički nastrojen, ali nisam neko ko odbacuje a priori sve iz komunizma, imate tamo dobri stvari koje su bile, treba to negde preuzimati. Ali nisam da se ruše spomenici narodno-slobodilačke borbe, naprotiv, neka ostanu tu, da to je epoha jedna, to prosto je nešto što se dešavalo i ne možete to da izbrišete gumicom i kažete to nije bilo, nego neka to bude kao neka uspomena na taj neki period. Ja ovo shvatam, a želim da čujem i vaš komentar, ja ovo shvatam kao opet šešeljizaciju političke scene, jer je Šešelj nekad glogovim kolcem išao na Tita, sada Šapić hoće da iskopava Tita i da ga šalje u Kumrovec. Dakle, gospodin Šapić ide na podele. Kako gospodin Šapić ne bi imao gde da bude predsednik opštine, da mu nije tog Tita koji izgradio novi Beograd. Zato kažem, gospodin Šapić je zaboravio da je... Gospodin Šapić je zaboravio da je nekada bio desna ruka Dragana Đilasu, tako da ne znam kad to Beograd nije imao srpskog gradonačelnika. I šta to znači imati srpskog gradonačelnika? On govori za budućnost da ne bude, da se dogodi, da imamo neki... Šta znači antisrpski? Ovo je stigma na opoziciju da je antisrpska. Pa to je njegov vid kampanje. I vi sada... Upravo to, prokomentarišite to da on baca, pa, da on čini nove podele na političkoj sceni, one najgnusnije, na Srbe i ne Srbe. Nisu to nove podele, nisu to na Srbi i ne Srbi, nego vi imate vi koliko hoćete Srba sa krajnje antisrpskim stavom. Znači, to je nekako... Ovo je antisrpski stav. Iskopavanje Leševa je antisrpski stav. Ne, čekaj, pa šta je iskopavanje Leševa? Mislim da postoje neki Leševi koji bi mi morali da saznamo gde su ove. Na primer? Pa na primer Draže Mihajlović. Kako ne znamo gde je njegov... Nikad nećemo saznati gde je njegov grob. A što je to tako strašno da pitamo gde je i da nam nekada neko otkrije gde je njegov grob? Ili grob mnogih oni koji su komunisti 44. kad su ušli u Beograd postreljali, poubijali ili kasnije negde bacali po Lisičim potoku ili po Adi Cigani ili već ne znam gde. Pa zašto se to ne bi nekada otkrilo? Nemam ništa protiv. Mi treba pomirimo Srbiju tu partizansku i četničku. Je li ovo korak ka pomirenju? Pa ali između ostalo morate o tome onda otvoreno da govorite, da kažete, čekajte, slažem se, bio je, ne znam, zločin u Vraniću od strane četnika tokom Drugog svetskog rata, ali kad je neko ušao u Beograd, streljao je kog je stigao. Bilo je dovoljno, što ono major Trešnić je govorio i pričao o tome u svojim memoarima, bilo je dovoljno da uperite prst u nekog i da streljate. Streljate ministra prosvete iz Nedićeve vlade, streljate sveštenike, koga god ste zatekli, samo uperite prst. Pa čekajte, ni to baš nije bilo normalno. Dajte da pomirimo te dve Srbije, ali, kako kažete, neću... Vi imate ovu radikalnu... nevladino, sektorsku, kako god hoćete, stranu koja stoji na tim nekim stanovištima, te neke radikalne levice,
čak ono marksističke do krajnje granica i anarho neke grupacija, e to bi bio taj neki antisrpski, što bi se reklo zbog njihovih narativa, antisrpski neki gradonačelnik. Protiv toga smo da se to dogodi. A inače ovako mi treba da razgovaramo, se vode polemike. Meni je recimo bio prisutan sam, mislim da Nemanja Dević i oni su pisali odličnu monografiju o Srđan Cvetković. Da, i Srđan Cvetković. Bio sam na pravnom fakultetu kada su promovisali izvanredna monografija o zločinima komunista posle Drugog svetskog rata. I mislim da je to nešto put o tome da se o nečemu razgovara. Jednako kao što može i od druga strana da razgovara o tome, ali mi posle toliki godina uopšte pričamo o podelama na četnike i partizane, što je zastrašujuće, složit ćete se. Šapić vadi te stare rane. A ne vadi, ne vadi on to. Znači, Šapić umesto da govori o komunalnim rešenjima i o problemima Beograđana, on kaže ne, bitno je da ja budem ovako, kao Srbin na čelu Beograda, jer izazovi su pred nama. Niste u pravu do kraja. To je on izjavio, ja samo parafraziram, ne citiram, parafraziram. Nije on to bez veze rekao, znači, ja znam na što on ludira. Vi imate jedan deo naše, kažem, nevladinog sektora, koji svoju političku agendu gleda kroz apsolutno negiranje svega onog što je nacionalno. I na... A konkurencija NVO sektor? Pa između ostalog na izborima jeste. Zbog čega? Pa zato što ti ljudi zna se koga podržave. Proglas, hoćete mi reći šta je? Nemojte mi reći da su oni bili kao neka nevladina organizacija. To koja je to tako... heterogena grupa koja su uopšte ovim upravo... pitanjima nije ni izjašnjavala. E, upravo zbog te heterogene grupe i uticaja pojedinaca na određene političke subjekte. Vi morate da naglasite, čekajte bre, nećemo to. Nije beogradski, nisu beogradski izbori samo kanalizacija u Borči ili asfaltiranje puta negde na Voždovcu i tome. Jesu, najvećim delom. Ali Beograd je prestonica u ovom delu jugoistočne Evrope, da toliki broj turista dolazi. Mora da viš kako ćeš ponudu da mu daš. Hoćeš da mu daš neku nacionalnu kulturnu ponudu? Hoće li od Beograda? Kakav će to biti Belev? Kakav će biti Bitev? Kakav će biti gomila tih manifestacija koje postoje po Beogradu? To se ipak tiče i nekog ideološkog predznaka i onoga što mi možemo da ponudimo kao neka buduća gradska vlast. I zato to jeste važno. Ja vam garantujem da izuzetno visok procenat tih turista na koje vi aludirate je pre svega čulo za Tita i Beograd, nego što je čula o ovome što Šapić želi da kandiduje. Mi želimo upravo to negde da promenimo, da ponudimo ljudima više. Da malo, kada se upoznaju i sa našom srednjovekovnom istorijom, koju Beograd takođe ima, da između ostalog se upoznaju sa nekom našom starovekovnom, od Rima do ne znam, znači želimo da ponudimo to. I to je nešto što nam jeste važno u kampanji. Mi ćemo svakako o tome da govorimo. Zašto smo mi sve ove muzeje i renovirali i otvorili? Pa zato što smatramo da Beograd na tome i tekako može da zaradi i da se ljudi nauče. Meni je strašno, nama je to profesor Žika Vujuklić na pravnom fakultetu na vežbama svojevremeno pričao, kad su njemu došli stranci i tražili su mu da ih odvede u najstariju zgradu u Beogradu. I on se pitao, odveh i u kafanu znak pitanja. To je načinjenica najstarija zgrada u Beogradu, jer sve su nam srušili tokom svih ovih ratova. Vi ne možete ljudima da pokažete neko monumentalno staro zdanje neko, jer ne postoji. Srušeno tokom bombardovanja, sravnjeno sa zemljom i kafana znak pitanja, zaista najstarija zgrada u Beogradu. Tako da, a opet, prepuni smo istorije. Gde god da zakopate od Kalemegdana, Kosančićevog venca, centra Beograda, gde god da zakopate, naći ćete negde ili kosti rimskih vojnika, ili ćete naći kosti ruskih ili nemačkih vojnika, ili ko znači austrijskih. Znači, jednostavno smo grad pun istorije i to mora da se ponudi. Ajde za kraj ovog dela, čisto da vas pitam, pošto smo, mislim, dosta pričali o Šapiću i o njegovim zapaljivim izjavama. Recimo, ja moram da ga pohvalim, on je bio kad se obeležava u Lisičnom potoku, kad se obeležava ona godišnjica streljanja žrtava komunista, on je bio tamo na tom obeležavanju. Želim da ga pohvalim zbog toga, zato što se prvi put neko setio kao javni funkcioner, kao gradonačelnik Beograda, da ode na jedno takvo obeležavanje. To jeste tragedija naša. I mi bi to trebalo stalno da obeležavamo. Ja sam recimo čitao, uzeo sam knjigu Rakovačke eparhije, i radi se o svešteniku, recimo Nedeljku, mislim da Nedeljko Streličić, tako se preziva. On je po dolasku komunista 44. jednostavno odveden iz svog stana, kuće, nikad se nije saznalo gde je čovek. Znači, nestao je negde, naravno da je bio verovatno likvidiran. Slučajno
je bila neka tribina u Pančevu, gde je vojna tadašnja, odnosno iz arhive vojne službe je izvučeno, baš su, mislim, Cvetković i ovaj Dević držali tu neku tribinu, i pronađeno je negde ime da je vojna tadašnja Titova služba čoveka odvela negde na streljanje i saznalo se da je mučen i streljan i tako dalje. Crkva ga je naša za sveca proglasila, ne znam, ljudi znaju, ali to su takve tragične sudbine... Ne sumnjam, koliko je inflacija sveca da može me prostiti. To su takve tragične sudbine koje su ljudi ovde doživljavali, o kojima mi uopšte ne govorimo, a to jeste Beograd, ljudi. Naša ozbiljna predratna inteligencija je streljana ovde bila, ubijana. Znači, ja mislim da baš Šapića briga za tu neku predratnu inteligenciju, on ne pripada ni savremenoj inteligenciji, a kamoli predratnoj. On ribari glasove koji su ispod cenzusa, glasove zavetnika, glasove Dveri, glasove Narodne stranke, i sada gura neki pročetnički narativ. Prvi je koji je to, nije to pročetnički, tu su čak streljeni ljudi koji su, ne znam, bili uz Nedićeva. Obaška pro Nedićevski, pro Ljotićevski, pro četnički, antilevičarski. Prvi je koji je uopšte to pomenuo negde, kao javni funkcionar. Mislim da to važno se makar pomenuo. Glavni partner mu, ekspozitura SKJ. Ali to jeste neki način pomirenja. Ljudi mi o tome mora pričamo. Kako pomirenje kad vi opoziciju i svoje kandidate nazivate antisrpskim elementom? Dakle, o kom pomirenju vi govorite? Vi možete da govorite o nekom imaginarnom pomirenju u prošlosti, a pravite podele takve da pomirenja izgleda nikad neće biti. Nije li antisrpski to što možda izbegavaš da o tome pričaš? Ko izbegava? Pa ja vam kažem, znači... Donet zakon 2004. uneto u udžbenike 2011. ili druge. I dan danas imate ljude... Obeležena mesta... Šta je obeleženo? Gde je obeleženo? Kažem, obeleženo, pa to u Lisičem potopu obeleženo. Pa nije to, to su iscrtani bili murali, pa su ljudi na neki način samo inicijativni, samostalno to obeležili. Radi se na tome, mislim. Pa ne radi se ništa na tome. Tema je otvorena. Ne radi se ništa na tome. Uopšte nije predizborna tema. Ne radi se ništa na tome. Tome je problem. Znači, nije sada mi trebamo o tome da razmišljamo. Treba razmišljamo o razvoju grada Beograda, ekonomiji, svema. Ljudi, o ome mora da se ipak govori, ako hoćemo to pomirenje. Vi imate ljude koji su to krajnje levo nastrojeni u smislu tog nekog radikalnog, to nevladinog sektora, koji neće to uopšte pričati, ne žele da govore o tome. Ali nisu vam konkurencija, opozicija nije kandidovala nekog takvog, nego su kandidovali Ristića i Obradovića. Kandidovali su ljudi iz Zeleno-levog fronta, koji su recimo najveći ekstremisti u tome. Dobro, a jeste čuli nekad od kandidata opozicije nešto takvo? Šta? Da sam čuo nešto radikalno levo. Da li sam čuo da u Srebrenici treba priznan genocid? Pa jesam čuo sam. U Srebrenici nema šta se priznaje genocid. Nije tačno. Mi smo doneli rezoluciju, vodili smo spor o tome i postoji presuda Međunarodnog suda. Nema šta da se priznaje ili ne priznaje. Ne, pustite. Znači, ajde, nije baš to tako pravnički gledano, ali, izvinite, ja to da prihvatam ne mogu. I zato se povela negde ta polemika. Slažem se, najvećim delom trebamo da pričamo o kanalizaciji u Borči i o platanima ili slično. Nemam ništa protiv. Ajmo pre svega da pričamo hoće li biti izbora 2. jula, ono što izbori podrazumevaju. Izbora će biti svakako. Da se na tim izborima pojavi i opozicija ili glavni kandidati opozicije. Brine li vas najava da će ove dve liste koje su ipak, ajde, jedna je prešla cenzus, to je koalicija NADA i vaš glavni kandidat, to je Srbija protiv nasilja, najavili su da će bojkotovati te izbore i da će bojkot biti ono proaktivan, ne ona iz 2020. godine. Hoće li biti pravih izbora ili će se ponoviti 2020. Ne znam šta su pravi. Pa kad imate konkurenciju, eto, to mislim. Ko kaže da neće... Utakmica se održi i kad protivnik ne dođe, konstatuje se 3-0 i utakmica se navede da je održana, ali to nije prava utakmica. Pa šta se da radim? Treba da ih molim da izađu, šta? Ne znam da li je molba, kompromis, ignorancija, pitam vas, brine li vas šta ćete raditi? Ni najmanje me ne brine da li će oni da izađu ili neće da izađu. To me baš briga. Baš vas briga. Baš me briga. Znači, ovo iskreno kažem, izbori su vam raspisani, gospodo, imate, ako hoćete da pričate o poboljšanju izbornih uslova, onog što je ODIR predložio sve, hoćemo to sve da sprovedemo. Izvolite, dođite, kažite šta hoćete, evo vam komisije, to nemamo da izmišljamo. Ana Brnović kaže, ovu treću tačku ne želi. A to nije ODIR predložio. Nema veze, opozicija je predložila. Ali mi to nećemo da prihvatimo, jer to nije normalno. I onda kad im to prihvatite, onda će sledeći uslov. Znači, tako oni će do besvesti te uslove da stavljaju. To prosto je neprihvatljivo, oni to inače rade. Samo su došli sa tri. Pa nisu došli samo sa tri, sastanak je bio zakazan ODIR-ovim preporukama. I mi to ćemo sve da sprovedemo i nije sporno. A to što si ti nakon izmislio,
potpuno nenormalnu tačku da kažeš, ne znam, sad izbori moraju da budu svi zajedno, a vamo si u decembru tražio da budu razdvojeni, mislim. To bogota se ne može više to pohvata. Zato što su ovo lokalni izbori i beogradski izbori su lokalni izbori, jeste. Logično je da budu spojeni sa i drugim lokalnim izborima. A što je logično? Što je logično? Da, koliko puta se događalo da imate izbore u raznim lokalnim sredinama koje su nekada mimo nekih drugih lokalnih izbora, kakve se to veze ima? Zakonski rokovi su takvi. Šta hoćete, ne razumem. Dobro, kažem, logično je, nelogično je to što ste vi uradili, to je politička bila odluka, vođena stranačkim interesom, da raspišete republičke izbore, beogradske izbore i u nekih 60-ak opština da primorate neke gradonačelnike da podnese... Nikog nismo primoravali. Pa što su podnosili ostavku? Mi smo došli i ovako rekli. Ljudi, ako neko želi da ide sada na lokalne izbore, slobodan je može da podnese ostavku. Ti 60 opština su podneli ostavke. Kako? Znači, nismo nikom rekli morate. Podnosi i slično. Ko hoće? Znate, u najomiljenijem filmu Aleksandra Vučića, zove se Kum, ni onaj ne kaže, ej, moraš to da uradiš, nego bilo bi dobro, jer znaš šta sledi ako nećeš. Što onda nismo primorali u svim opštinama? Zato što je Aleksandar Vučić posle izbora rekao, mi smo hteli da procenimo tamo gde stojimo loše, da vidimo koliki ćemo sad procenat dobiti da bi za sledeće izbore možda kadrovsku strukturu promenili. Među ostalog i to je jedan od razloga. To je stranački interes, a nije javni interes. Ali nikog nismo primoravali. Imali smo situacije, na primjer, znam za bar dve opštine, za dve opštine mogu da vam kažem sigurno, gde smo hteli da idemo tu na izbore, tamošnje lokalno rukovodstvo nije želo da idemo na izbore. I rekli smo da neće. Od 67? Pa ja kažem, znam sigurno za dve. Ali mi smo ljudima rekli, ko hoće. A nismo rekli morate. A oni traže da mi sad u zakonu napravimo da podignemo sa 120 na 150 dana najmanji rok za raspisivanje, najkraći rok za raspisivanje izbora, što generalno ne može, jer neko će pred Ustavnim sudom da dođe i da kaže čekajte, ovo nije u skladu s Ustavom. Ja sam izabran po jednom zakonu. Ne možeš ti meni u toku mog mandata donosiš zakon kojim skraćuješ mandat. To je potpuno nenormalno što se traži. A da li postoji možda mogućnost da se razgovara sa tim nekim ljudima, predsednicima opštine, i kažem, čekaj ljudi, ajte možda, gde želite opet, pa ko hoće da podnese, pa da neko od njih podnese, pa da u još nekim sredinama idemo, to možda može. Stvari političke volje i svi ti ljudi su na ime Aleksandra Vučića dobili svoje funkcije. Naprotiv, nije to uopšte stvar političke... Svi su ga imali kao nosioca, kao neka nosioca liste. Stvar političke volje može da bude da ljudi kažu nećemo. Hoćemo da budemo do kraja mandata. Baš bih volio da vidim koji je taj predsednik opštine. Evo, ja vam sada kažem, bar za dve opštine. Nek mi se jave, volio bih da intervjušem tu dvojicu predsednika opštine. U svakom slučaju, ne možete to što oni traže, da vi unesete u zakon. To je potpuno nenormalno. To jednostavno ne može. To je sulud zakon. Dobro, i šta se dešava ako 2. juna opozicija, ova koja je najavila bojkot, ne izađe na izbore, a mi smo počeli priču o legitimnosti vlasti, hoćete li tada imati legitimitet ako se to desi? Jer vi ste na početku rekli, mi smo imali 8 odbornika koji su mogli da priđu nama. Imaćete legitimitet jer ste vi raspisali izbore, ljudi su izašli na glas. Šta ako bude preko 50% izlaznosti? I što ne bi bio legitimitet? Mislim, čak i da bude 40, nije važno. Naš zakon je takav, ali ako bude preko 50% izlaznosti, zašto ne biste imali legitimitet? Ne znam, pitam. Ja vam kažem, imaćete apsolutni legitimitet. Na izborima učestvuje ko hoće da učestvuje. Izvolite, gospodo, slobodni ste, voljni ste, skupljajte potpise, izađite na izbore, glasajte. Vi ste tvrdili da imate apsolutnu pobedu u Beogradu, vi ste tvrdili da vas narod hoće. Izvolite, pobedite. Znači, nemamo ništa protiv. Pobedite ruka ruci, vi vladite. Samo problem što oni očigledno znaju kako stoji u Beogradu. Ja vam sad kažem, u Beogradu će ih mnogo lakše pobediti nego u nekim drugim sredinama. U nekim drugim sredinama imamo ozbiljan problem. Ok, ako ne izađu, sigurno ćete ih pobediti. Pa ne, lakše nego u drugim sredinama. I da izađu. I da izađu. Pa prošle godine su u početku insistirali samo da budu beogradski izbori. Sećate se. I čak i Cvjetin Milivojević, to često slušam, kritikuju ih zašto nisu opstali na toj želji da budu samo beogradski izbori. Pa zato što ste vi raspisali republičke... Ne, nije tačno. Pa su onda došli, prvo su, znači ovako je to išlo, prvo su nam rekli ne dolaze nikakvi izbori u obzir, oni će ne znam šta, pa su onda tu išli beogradske, pa su promenili rapidno mišljenje. Pa su onda rekli idemo i na parlamentarne i beogradske i linčovat ćemo Vučića i ne znam koga, izaći ćemo na ulicu samo ako ne budu izbori. Je li tako bilo? Onda smo mi rekli pa dobro ljudi, ja vam izbori onda. Izvolite izbore.
Pa su onda prošli kako su prošli. Znači, vi njih ne možeš da uhvatiti ni za glavu, ni za rep. To Bog sveti zna šta ti ljudi hoće. Dobro. Idemo na drugi bok reklama, onda treći deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Ponovo smo u Beogradskom studiju KTV televizije, emisija Bez cenzure, narodni poslanik i advokat Vladimir Đukanović, moj gost. Kosovo. Hoće li postati član Saveta Evrope? Šta to znači za Srbiju? Da li je to dodatni pritisak na njeno rukovodstvo? U kakvim izazovima Aleksandar Vučić to govori? I kakva su to najteža vremena koja nas očekuju? Ja moram priznati da o toj temi uopšte ne volim da razgovaram, zato što meni se čini su mi kao država bespomoćni to bilo šta uraditi. Da li će postati? Borit ćemo se da ne postane, ali pretpostavljam da ne bi se krenulo u tu akciju da nisu obezbedili tu vrstu većine da postanu. Za nas, misliš šta znači, kažem, ja sam i u vašoj televiziji ovde davo izjavu. Savet Evrope je ovako jedna pričonica, generalno. Mislim, nema čak ni značaj ni koji je Evropski parlament, mada i on je jedna pričonica, suštinski. Nisu mnogo bitne institucije, ali je to pokazatelj da se menja klima generalno u Evropi, da vi ćete imati određene zemlje koje nisu priznale još uvek nezavisnost Kosova, da negde pristaju da takvu lažnu državu uguraju određene institucije i da im tu obezbede većinu. Ja sam, recimo, predsedavajući naše parlamentarne grupe u parlamentarnoj skupštini NATO. Oni sad prvi put im traže da dobiju status pridruženog člana, što je nemoguće, jer samo može država da bude. Oni su sad definisani kao Skupština Kosova. I je zvezdica stavljena tu neka. Tako da oni nemaju ni pravo glasa, ni pravo ničeg. Oni sad će imati pravo ponosi i ove amandmane i da učestvuju u promeni teksta rezolucije, tome se reču što jednostavno samo države smeju da rade i to je potpuni presedan. Tako isto u Savetu Evrope. Nažalost, nema principa, ne postoje principi u međunarodnim odnosima, međunarodnoj politici i kako se bude zaoštravala situacija u čitavom čovečanstvu, a ja sam definitivno neko ko stoji na tom stanovištu da, nažalost, plaši se da će doći do svetskog sukoba, plaši se da će biti sve teža pozicija po nas, šta da radimo, to je tako. Kad kažete šta da radimo i da ste bespomoćni, dakle... Pa vi možete se boriti, naravno, neće se predati bez borbe, daleko bilo, borit ćete se do krajnje, ali znate, ako tamo neko je uspeo da napravi tu vrstu većine i da prihvata presedane, ja mislim da to nije dobro i to se sad vidi u ovom ukrajinskom sukobu. Presedan je bio zastrašujući i zločin generalno bombardovati Saveznu Republiku Jugoslaviju bez odluke Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, izvršiti tu vrstu agresije i takav zločin prema nama je jezivo. A sad ne možete kažete Putinu ništa što je on to uradio prema Ukrajini. Možete da kažete isto, da ponovite ovo. Pa možete, možemo mi da kažemo. A ne mogu oni kažu. Ne možete da kažete Putinu izvršio si agresiju na Ukrajinu. A šta ste vi radili prema nama? Ali vi to ne govorite. Ali o Ukrajini ćemo u završnom delu. Niste me razumeli. Upravo je to, batina ima dva kraja. I to što ste uspostavili ovde na Kosovu, sad nam se debelo vraća tamo. Mi ni krivi ni dužni stradamo. Jer se veliki slonovi tuku, a mi kao travka sad treba da gledamo da nas ne zgazi. I to je ono što je najgore po nas. Ali ne možete da na jednom prostoru uspostavljate presedane i da se pravite kao da se tu ništa nije dogodilo, a onda druge da kritikuju tako drugi taj presedan isto primene i kažu, pa izvinite, mi smo tu radili isto što ste vi prema Srbiji. I to je ono što je naša muka velika. Jeste li zadovoljni kupovinom vremena koje je odradio Vučić? Za ovih 10 godina veoma. A koliko još ima vremena za kupovinu? Eto, ja nisam neko ko može da vam da tu procenu, ali... Za ovih 11 godina mislim da je velika stvar, 12 skoro godina velika stvar, zato što prvo ojačali ste vojsku realno. Znači, više vojska nije ono što je bila tada. Naoružali ste, modernizovali, drugo ekonomski ste ojačali. I privukli ogroman broj investicija ovde i to je već nešto što je neka vrsta zaštite Srbije. Ali sad koliko možemo još da kupujemo, pravo kažem. Ne znam, ja se nadam, dokle god možemo ovako, super. A šta će vam vojska kada je vojno rešenje za Kosovo i Metohiju isključeno? Plašim se da nije isključeno. Od strane koga? Od strane oni koji budu želili ovde da prouzrokuju sukob. Moramo da spremamo vojsku za, ne de Bože. Za šta je
predviđamo, koje su to izazovi, pošto ste sami spomenuli vojska, pa ćemo i na, pa, na vojska, ekonomiju. Vojska, što jača vojska, to vam je... Zašta nam služi kada vam dođe... Za odvraćanje od potencijalne... Kada vam dođe američki ambasador i kaže tu vojsku što ste rasporedili duž administrativne linije, hoću da se vrati nazad i da nadgledam da je vraćeno. Nije baš to tako. Nego kako je. Baš to tako. Ovaj, da sad ne ulazimo u detalje svega toga, ali nije baš to tako i oni znaju da baš to ne mogu više sa Vojskom Srbije na takav način da se poigravaju, ali da svakako... Nije... Je bila raspoređena ili nije? Hoćete da vam citiram Aleksandra Vučića iz intervjua intervjua ali mi svakako Kristijana Mampur. Naša vojska svakako ovaj, i nema pravo po onom sporazumu, imate određenu kilometražu gde mora da bude od administrativne linije. A da smo spremni u svakom momentu i da dole izvršimo intervenciju, u smislu da uđemo, oslobodimo taj deo, govorimo recimo severu Kosova, neki drugi, jesmo. Samo pitanje je šta bi se onda dogodilo. E sad, vi morate da imate što jaču vojsku da potencijalnog agresora odvratite. A potencijalni agresor može da se dogodi. Kad kažete potencijalni agresor, to je šifra za koga? Za mnogi. Kosovske snage, NATO... Nemoguće kosovske. Vaši bozuk neki. Ne može, ja se izvinjam, kosovske snage bez NATO. Ne postoji nikakva šansa. Znači, ne postoji nikakva šansa ni da ih odvratite ako imaju NATO iza sebe. Pa, u toj situaciji ćete morati da se borite. A ne da Bože dođe do toga, mi gledamo da ne dođe do toga. Drugo, imaćete ozbiljne opasnosti u Bosni i Hercegovini da preti sve i svašta. Nažalost, je to jedna vrlo složena situacija i mi se naoružavamo, jačamo da bismo bili u stanju se branimo. Vaša pravna i politička analiza Brisela 2 i Ohridskog sporazuma. Čega analiza? To što smo prihvatili, a nismo potpisali. Mi nismo ništa prihvatili suštinski. Mi smo prihvatili da se o tome razgovara. I mi smo decidno i rekli, prihvatit ćemo iz tog sporazuma ono što nam ne odgovara. Ono što nam ne odgovara nećemo, zato i nema potpisa. I o tome može da se priča. Aleksandar Vučić je na poslednjoj konferenciji za štampu rekao da mi insistiramo na primeni pre svega ono što piše u Ohridskom sporazumu, a to je da se primeni prethodni sporazum. Govorimo o francuskom, nemačkom ili kom? O Ohridskoj agendi. Dobro. On znači... kaže mi prihvatamo i insistiramo da se primene prethodni sporazumi. Tako je. To je da se formira zajednica srpskih opština ili preciznije zajednica opština sa srpskom većinom. Dobro. Kad se to primeni, onda idemo dalje. Pa tako je. Idemo dalje da razgovaramo. Što znači, da, ako u Prištini postoji vlast koja bi sprovela prvi briselski sporazum, vi idete dalje, a to je... Idemo dalje da razgovaramo. Ne da razgovarate, idete dalje u primenu. Ne, idemo dalje u ono što je agenda ta Ohridska, Francusko, kako, mada to nije francusko-nemački nikakav plan, da se razume, to je plan Evropske unije. I to je plan čak i onih zemalja koji nisu priznali Kosovo. Dobro. Znači, to mora... Neki proslovački Rumun. Znači, to je njihov plan. I vidite ovaj, da razgovarate o tome. Jer to je agenda koja vam se stavlja pred nos. A gde vi razgovarate o samom planu? Koliko ja vidim, razgovara se samo o modalitetima primene tog plana. Nije, znači, mi, tamo u tom planu stoji da mora da Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije, na primjer. Mi to ne stoji. Pa mislim, stoji u međunarodne organizacije sve. Je. Mi kažemo, ne može Ujedinjene nacije i organizacije koje pripadu Ujedinjenim nacijama, nećemo to da prihvatimo. Prosto to je tako. Nećemo da prihvatimo nezavisnost Kosova i to je tako. A oko ostalim stvarima i tehničke neke prirode i davanja, ne znam, mogućnosti neke veće vlasti, to mi možemo o tome da pričamo i da razgovaramo i da se dogovaramo. Ali nema mogućnosti priznanja nezavisnosti, niti mogućnosti davanja bilo kakvog implicitnog priznavanja nezavisnosti u smislu da ima mogućnosti da budu nekim međunarodnim organizacijama kroz vašu saglasnost. To potpuno razumem. To potpuno razumem i mogu da kažem i da dajem podršku tome, samo želim da znam jasno. Dakle, crvene linije koje Aleksandar Vučić podlači jesu da Srbija neće priznati Kosovo, tako, ni implicitno, ni eksplicitno, to je u redu. Tako. Znači, to je, šta više, ja mislim da je to bio i neka vrsta kompromisa međunarodne zajednice da ne traži direktno priznanje. Što je veoma važna stvar. Što je veoma važna stvar. I druga crvena linija jeste da ne možete od nas da tražite saglasnost
da Kosovo uđe u međunarodne, u sve Ujedinjene nacije pre svega. Pre svega. I organizacije koje pripadaju Ujedinjenim nacijama, zato što tu mogu samo države da budu. Tako je. Dakle, tako ja, jesam li dobro razumio našu međunarodnu poziciju? Otprilike bi to tako negde bilo. E sada, ovo članstvo u Savet Evrope, da li vas plaši da je to pokazna vežba? Da iako se vi protivite, Srbija glasa protiv, dobro, što pokazuje da ne primenjuje ovaj plan, da će to biti pokazna vežba i za neke druge međunarodne organizacije. Pa naravno, oni su već ušli u neke, u sportske, u šta ja znam, recimo, oni su članice međunarodne rukometne ove organizacije, što je po meni ludilo. Ili čak i UEFA i MOK, mislim, pa šta da radite? A to smo prečutno pristali. Pa nismo mi to pristali, ali vi kad vidite da imaju neko većinu, šta možete kažete, neću više budem u Olimpijskom komitetu, mislim, šta drugo da radite? Ne znam, vi ste vlast. E pa vi povlačite poteze. Upravo to. Vi možete sada, recimo, oni su članice UEFA, na primjer. Ili FIFA. Ne, ili UEFA čak. Ja mislim, UEFA. Da, da. I šta se kaže, nećemo da igraju naši klubovi više nigde, niti hoćemo da naša reprezentacija učestvuje bilo gde. Pa, potpuno je idiotska situacija. Dobro, šta se dešava ako vaša Zvezda bude u... Pa mislim da bi Zvezda u toj situaciji pretpostavljam pristala i da izgubi utakmicu i ispadne samo da ne igra sa njom. Mm-hmm. Da. Znači, ipak neka vrsta bojkota i pa, neka taka, vrsta sigurno, otpora sigurno, se pokazuje. Sigurno ne bi igrala tu utakmicu sa njom. Mm-hmm. Ubeđen sam u to. Kao ni naša reprezentacija, kad bi se susrela, ne Bože, sa, u situaciji da igra sa takozvanim Kosom, verovatno ne bi igrao, pristala bi da izgubi. I na olimpijskim igrama sada u Parizu, naši sportisti se neće boriti protiv sportista Kosova. Ja, znači, mi ne mogu da donosim odluku njihove, me znate, to su nečije i karijere i životi i neko se ceo život spremao za to. To je, ne. Znači, ne, niste mene razumeli. Imate to do samog sportista, ja pretpostavljam da će im biti rečeno da ne mogu. Upravo to, pa imate vi karijere koje su propaštene i 80. i 84. koji nisu išli u Moskvu i u Los Angeles, ja ovo je stav države. Ja se slažem sa vama. I oni predstavljaju državu. Ja se slažem sa vama, samo kažem opet to ima malo i do individue, jer, znate, ne možete nekom da uništite život na takav način. Ali, okej, okay, slažem se. Ja recimo, taman da mi propada karijera, da ne znam šta, nikad ne bih pristao da igram. Niti bih pristao da se borim protiv nekog kosovskog sportista. Pitanje je stava države, zato kažem. Mi, na primjer, 70. mislim da nismo išli igrali protiv Španije, pošto je Franco bio u Španiji, u košarci, to je bio stav Jugoslavije, okay. nismo igrali. Ali smo igrali kasni futbol, mislim. Pa, 74. smo se plasirali, Bogu hvala. Ali, zato... Ja mislim da je tada umro, 74. Kaj je bilo? Da. Tako, da. Katalinski. Katalinski, dobro. Sve sećamo, ali dobro. Ali, hajmo da kažemo ovako. Evidentno je da sada Kosovo dobija neke atribute međunarodnog priznanja. Slažem se. I sve što se bude zaoštravala situacija u svetu i bit će više toga. Reakcija Srbije je... Kupovina vremena koliko god možete. A da se to zaustavi je nemoguće. Kako? Ne znam, pitam vas koji su i... Kako vi možete sada da optužujete, na primjer... Nacijama... Da niste ono bezobrazno surovi prema prethodnicima i kažete vi ste dopustili pogrom 2004. Vi ste dopustili da Crna Gora ode. Vi ste dopustili da Kosovo proglasi nezavisnost. A šta smo mogli? Pa mogli smo za Crnu Goru mnogo. Šta? Mnogo. Da se direktno mešamo, ali da ne skrećemo temu. Ne razumijem, to je bila zajednička država, što znači da se direktno mešamo, pa bila je zajednička država. Trudite se, spasite zajedničku državu. Tako da, to mene, mi ta stvarno ništa nismo radili po pitanju Crne Gore, pričali smo o tome kao da je to nevažna tema, to je mnogo važna tema bila, jer izlazak Srbije na more je veoma važan, na neki način, ali tako smo to shvatali, a čak su ovde neke vladajuće stranke u tom momentu bile u sestrinskim odnosima sa DPS-om. I to što meni bilo strašno samo po sebi. Ali kako god nije... I vi ste bili. To je bilo pa prošlo. Sad morate to na neki način da ispravljate. Što se tiče ovoga, šta možemo, kupujete vreme koliko god možete, ali će se to sve više i više zaoštravati, pritiskati i vidjet ćemo. Ja hoću samo da podcrtam da je... Nije baš sve ni za javnost. Pozicija Srbije delovala mnogo ozbiljnije tih godina, 2004., 2006., 2008., 2010., kada smo se obraćali i Međunarodnom sudu pravde... Nije delovalo ozbiljno, sad ću vam reći zašto. Nije delovalo ozbiljno, prvo niste imali direktno priznanje, sve do 2008. godine. Te 2008. su priznali, mislim da tada nije moglo da se zaista to spreči,
ali svakako je mogla da bude i drugačija reakcija države, no kako god. Nije, samim tim nije bila ozbiljna. Drugo, vi ste tada imali potpuno urušavanje našeg bezbednostnog sistema. Znači, naša vojska tada je bila potpuno u rasulu, nije ličila ni na šta. A danas je složenija situacija iz razloga što ovom spreti svetski rat. I to je jasno kao dan. I sve što se to više bude usložnjavalo i sve što bude više dolazilo do sukoba između Evropske unije, pre svega i Ruske federacije, odnosno NATO, ali tog evropskog dela najvećim delom sa Rusima, tako će po nas biti sve gore. I to je to. Znači, moramo da budemo realni i iskreni. Vi u odvajanju Crne Gore od Srbije, pa imate dosta veliki ruski uticaj. Nije to samo, nije to samo bio evropski uticaj, nego su čak bili donekle i partneri. Zato i kažem, sada kada ste vi bespomoćni, sada kada ste vi bespomoćni... Niste me razumeli, vi tada ste imali Srbiju koja je tekako mogla da utiče, ali problem u tome što Srbija tad nije želela uopšte da utiče. A morala je, bila zajednička država, morali smo da se više angažujemo. A mi se nismo uopšte angažovali oko toga, čak ste imali ovde potpuni podel u vlasti, jer nisu čak bili za nezavisnost Crne Gore u potpunosti, a mislim da je to bilo nešto što je katastrofalna posledica ostavilo po nas. Jer je garant i svih tih sporazuma posle rata 99. godine bila Savezna republika Jugoslavije. Ono su tadašnja zajednička država Srbije i Crne Gore, kasnije koja je preuzela kontinuitet Savezne republike Jugoslavije u određenom delu. Mi smo to olako pustili da se rasturi. I onda, i tu ste ušli u ozbiljan problem po pitanju Kosova i Metohije. Ja osjećam da vi u domaćoj javnosti želite da predstavite kako ste vi velike žrtve, kako vi radite, ali ne uspevate, da bi opravdali svoj neuspeh. Nema tu uspeha i neuspeha. Kosovo dobija vojsku, postavlja granice, proteruje Srbe, postaje član Saveta Evrope i tako dalje. Ajde da budemo mi krajnji, da mi budemo krajnji iskreni. Toga, postoje, a ništa ne možete uraditi. Postoje dva rešenja. Koja su? Postoje samo dva rešenja. Jedno je da priznate nezavisnost, druge da uđete u rat. To su dva jedina rešenja. Za šta se vi opredeljujete? Mi gledamo da kupujemo vreme da ne dođemo ni jedno ni drugo. Koliko god možemo. Ovo lupanje o sto ovim planom... Pa između oslo, kažem, neću da to prihvatim. Pa sad, prosto prihvatate negde neke posle. To su jedna dva rešenja u ovom momentu i nekom dugoročnom. Znači, ili da priznate nezavisnost i dobijete Nobelovu nagradu, budete proglašeni za najveće mirotvorce. Da vam kažu da ste... Dobro, Vučić neće ni jedno ni drugo. Znači, a druga je da uđete u rat. Neće Vučić ratovati. Slažem se. A neće... Ali to je ako... Znači da mora da postoji treće rešenje. Pa treće rešenje je rešenje odugovlačenja. Odugovlači, kupuj vreme. E, sada, ajmo da vidimo šta je cena tog odugovlačenja. Cena je... Da sačuvate zemlju. Jel cena Rio Tinto? Jel cena nuklearne elektrane? Rio Tinto je ovde došao 2003. četvrte, kad je došao. Znači, nikakav Rio Tinto nije sada. On je došao ovde 2004. i dobio sve te silne dozvole da bi mogao uopšte ovde da radi. Tako da, kakav crni Rio Tinto? To su besmislice. Nije ništa, ne postoji, nema cene, jednostavno niko to... Znači, nemojte da banalizujemo da sad vi ćete dati neki resurs Srbije, pa će oni to kao da... Ma nije, zato što ljudi... Ni s Rusima, koridor Amerikancima, rudnici Kinezima... Ako bi to bilo tako da se ne ratuje na našoj... Ako bi to bilo tako da se ne bi ratovalo na našoj teritoriji, pa ja bi to uradio. Ali prosto, nemojte banalizovati, jer to su male stvari za sve te zemlje. U odnosu na ono što se sprema kao svetski sukob, oni će sve gledati na neki način da to nekom vrstom okupacije uzmu u sebi ako dođe do svetskog sukoba. Znači, nismo mi njima toliko važni u fokusu da bi sad oni zbog naše elektrane pristali, ne znam, da nama gledaju kroz prste. Pa evo, recimo, kad bi to tako bilo, damo Francuzima ili Nemcima ili otkud znam kome u zapadnoj Evropi nešto, pa što, kako bi nas Rusijom da gledali, ne razumem, kažu, sram vas bilo, vi ste na njihovoj strani. Nije to tako. Mi pokušavamo, naravno, budemo u odličnim odnosima sa svima. Rusija strašno cene što i mi nismo uveli sankcije. Naprimer to? Pa, naprimer, ali to je za nas bila katastrofalna situacija u periodu kada smo se definitivno to odlučili. Međutim, kao što vidite ovi sad na zapadu, kažu, pa dobro, niste uveli, nema veze, ali... Evo, mi imamo, investiramo, dolazimo u Srbiju, gradimo fabrike. Mi smo jedna zemlja koja gradi trenutno fabrike, da budemo krajnje iskreni, ima neki privredni rast u situaciji sveopšte kaosa. Mislim, govorimo o nekim ovim evropskim zemljama. Tako da, situacija je jako, jako složena, malo mi sebe precenjujemo, ali mi mora glavu našu sačuvati. Vidite li zid u koji morate ne da udarite, ali ćete biti doterani do duvara, dakle...
Mislim da su pitanje, da su u pitanju... Pa mi dolazimo... Plašim se da li su u pitanju meseci ili godine. Mi dolazimo polako... Dakle, to odugovlačenje košta, ja pitam, dobro, ne samo koja je okay, cena... Ok, ali onda građani, ajde ovako. Nego koje je način odugovlačenja. Pa ja pitam građani, ako nećete odugovlačenje ili šta god, pa ajde opredelite, hoćete rat, hoćete nezavisnost Kosova. Ljudi, znači, to su dve opcije. Ja znam, ja sam vam rekao šta bih ja podržao. Pa, i mene Aleksandar Vučić u intervju mene pitao šta ja predlažem, da sam ja sad na ovom njegovom mestu, i na televiziji sam to jedan. I priznalo biste nezavisnost? Ne. Ja bih rekao, ljudi, Kosovo da ne priznamo eksplicitno, implicitno, Kosovo ne Ujedinjenim nacijama. Pa to je neki način svi kaže. I idemo... Ali problem u tome što imate ovu... I rešavamo konflikt. Ali to možda možete u situaciji da nema svetskog sukoba. A u svetskom sukobu mi zauzimamo stranu koja je jedino logična. Pa mi ne zauzimamo ničiju stranu. Mi trudimo se da izbegnemo to, da ne bi nam došlo do cirkusa ovde. I gledamo, gutamo knedle, radimo svašta, samo da ne dođe do rata. Jer mi nemamo više mladost na izvolte i da nam deca bez veze ginu. Nego gledamo da izbegnemo rat. Ajde, prvi neki svetski sukob da malo prođe bez nas, znate. Bilo čekajte, bi lepo. Prolazi, prolazi bez nas i tako što se nije tiče još, tih ljudskih žrtava. Nije još počeo ali, u pravom obimu. Ali vi Kosovo završavate između ostalog zato što je i to deo poglavlja ili će biti deo poglavlja 35. Ma, polako mi, pa gde mi dolazimo kada Evropska unija sama kaže da nema daljeg proširenja? Zašto se mi kao sad zalažemo do mnogo kada? Da... Nije reka za uvek, nego je reka pa do 2030. Pa kada bude, nema. Pa kada onda bude bilo... Vi ste sami rekli da je Srbija na evropskom putu, jesmo, jer mora da bude na evropskom mi putu. Mi jesmo na evropskom putu. Znači, ne možemo mi kažemo nećemo tamo, zato što je to loše po našu ekonomiju. A da li ćemo mi tamo ući? Ja vam sad kažem nećemo ući, zato što nas neće da prime. Znači, to je sad ono... Kako je neko izgradio taj put... A neće da vas prime. Nije to stramputica, nije to slepa ulica. Pa zato što to su oni negde... Oni, zato što oni žele su negde, da vas prime. Ne, ne, oni su negde rampu tu stavili, nema daljeg proširenja. To je možda nekada bilo tako, izgradili su put. Taj put ih vodi trenutno negde do nas, ali ne žele baš nas da prime, jer im ne treba. Pa, kao što ne žele da prime, kao što ne žele da prime ni Crnu Goru, kao što neće primiti ni Makedoniju, kao što neće primiti ni Bosnu i Hercegovinu. Neće primiti, nema daljeg proširenja. I mi to moramo prihvatiti. Da li će jednog dana se otvoriti? Ponovo šansa da se uđe. Možda hoće, ali zato ne treba zadnjicom zatvarati vrata i kaže mi nećemo u Evropu. Možda jednog dana, ali do tada... A upravo ta konfuznost. E, to nam upravo negde... Upravo ta konfuznost pa... slabi pregovaračku poziciju Srbije. Ja mislim da ne slabi. Ja baš mislim da to što nam oni, između ostalog, kažu nećete tamo da uđete, pa mi kažemo dobro, nećemo da imamo šansu i da kupujemo vreme. Mislim da je to negde pametnija stvar. A kad bi oni sad eksplicitno došli i rekli morate da priznate nezavisnost i to vam je jedina šansa da uđete to, mi bi se, evo ja vam sad kažem, mi bismo se odrekli evropskog puta. Dobro, Banjska koliko je ugrozila srpsku pregovaračku poziciju, šta se dešavalo? Ne znam, znate vi šta se dešavalo? Nemam pojma. Ja znam da je paramilicija koja je predvođena Milanom Radojičićem upala na tu teritoriju. Kako je to paramilicija? Molim? Kako je to paramilicija? Paramilicija koja je imala... Pa ja mislim da je paramilicija kosovska policija. Kosovska policija? Pa nije... Onda gde vi imate zamenika ministra, onda gde vi imate i Srbe u toj policiji... Tačno. To je paramilicija. Mi to doživljavamo kao paramiliciju. Ja to doživljavam kao miliciju privremenog pokrajinskog organa. Tako mi se opštava javni servis. E, tako može. Policija tako? Privremenog pokrajinskog organa, ne nezavisne države. Dakle, nije parapolicija. Pa, znači, mi kažemo privremenog... Je li paramilicija kosovska policija ili nije? Pa, ako bi je neko ocenio da je to policija nezavisne države, jeste. Evo, mi ocenjujemo kao policiju privremenog pokrajinskog organa. Ova paramilicija koja nije milicija ničega, nego milicija privatnog čoveka. Ja ne znam da li to uopšte bila milicija. A je paramilitarna organizacija ili paramilicija, tako kažemo. Kako ne znamo, kada imamo snimke, kada imate uniform, imate naoružanje, imate lidera. Ja sad vas da pitam, a kako su ti ljudi izašli odande? Verovatno pod paljbom. Kojom paljbom? Povlačeći se u sukobu sa policijom Kosova. Znate li vi koliko ima od manastira Banjske do tog izlaza? Ajde, objasnite mi šta se desilo, kada vi znate. Ja nemam nikakvu dilemu da to... taj izlazak nije bio pod paljbom, da je to došlo samo do tog sukoba u okolini tamo manastira i da su mučki ubijena
iz blizine trojica Srba, a sve ovo ostalo kasnije, nikakva tu paljba nije bila, ti ljudi su, pretpostavljam, izašli, kako su izašli sa te teritorije. I, što ukazuje na šta? Pa što ukazuje da, recimo, sam međunarodni faktor uopšte nije bio saglasan za takvu vrstu akcije kosovske policije, na primjer. I činjenica je da ni jedna zemlja, država, zvanično nije napravila osudu prema Srbiji. I to dosta govori. Jesu pojedinci ovako, što su negde nešto govorili, pričali. Ali nijedna država nije dala neku vrstu osude zbog toga, niti je povezala Srbiju sa tim. A da li očekuje od Srbije da procesuira počinioce? Pa procesuira. Protiv Radojčića se vodi postupak ovde. I on ima meru, čini mi se, ima zabranu napuštanja Srbije. Otko znam, nisam ja u predmetu. Mora pitate, mislim da je Goran Petronidić advokat. Morate njega da pitate, ali pretpostavljam da ilegalno posjedovanje oružja, na primjer, što bi ja... Pa, pretpostavljam sad, morate da vidite... Da vidite remećenje javnog reda i mira. Ne mislim da je remećenje javnog reda i mira, ali mislim da sigurno oružje, pretpostavljam da je to... I... Za terorizam neće biti osuđen? Pa ne znam, ko je... Optužen, pardon. Pa šta su, ili, ako znate da su imali nameru da nešto negde napadnu, onda možda možete o tome, ali ne znam da li postoji negde bilo kakve informacije, stojeli negde nešto da napadnu. I da takvim aktom... Kad imate minirano vozilo, kada imate sve ono što su oni imali od opreme, ljudstvo, žrtve... Ali ja koliko sam vidio, nema nigde nikako, čak ni Albanci negde povezuju da su ti ljudi negde nešto minirali. Tako da, kako je poginuo kosovski policajac? Pa poginuo slučajno. Nije on poginuo, koliko sam razumeo, ciljeno, nego je slučajno došlo do njegove pogibije. I čak njegov brat je sam rekao i zamolio Kurtija to da ne rade sa onim, da ne rade one akcije, da se ljudi više ne ubijaju zbog toga bez veze. Znate, ja tamo Srbe mogu i da donekle razumem, čak i kad bi se tako organizovali, kako su se eventualno organizovali ti ljudi koji su tamo u manastiru u Banjskoj. Vi zato imate tamo konstantnu nepravdu. Neko vas teroriše, maltretira, upada, iako nema pravo da upada na teritoriju severa Kosova i Metohije, nemaju pravo uopšte po sporazumima da dolaze tamo, oni dolaze, maltretiraju ljudi. Javnim ili tajnim sporazumima? Molim? Usmenim ili pisanim? Ne. Javnim ili tajnim? Znači, ja po svim mogućim sporazumima oni nemaju pravo da budu. Ja u prvom briselskom sporazumu to nisam video, da Rosu nema pravo. Nema niko. Policija Vučić je... da se usmeno dogovorio sa NATO. Policija je isključivo srpska. Znači, ne može da bude niko sa strane, ne dolaze sa strane. Nažalost, oni su to prekršili, ko zna koliko puta. Upadaju vam, terorišu vas, dovode vam životnu situaciju do toga da napuštate Kosovo i negde imate onda reakciju toga. Sada samo moram da se korigujem, da li u jednom članu stoji da mora da se regionalni komandant obavesti da bi specijalna jedinica ušla na sever Kosova. Specijalne jedinice njihove ne mogu nikako dolaze. Znači, ne postoje moguće dolaze. U vanrednim situacijama obaveštaje NATO i regionalni komandant, da li je pisano ili nije, kako god. Ali je to činjenica da vi nemate osudu ni jedne... Dobro. Ova imovina što je zaplenjena Milanu Radojičiću, sankcije koje su Amerikanci uveli, je to neki novi pritisak na rukovodstvo Srbije? Da li se očekuje nešto novo od Beograda? Prvo, ja ne znam što se tiče te imovine, to možda slikate šta god hoćete, kažete to je imovina nečija. To ne znamo da li je zaista sve njegova imovina, niti me to, pravo kažem, zanima. Ali vi suštinski tako što njega stavljate na određene liste, ja tog čovjeka inače poznajem, nisam sad neko ko je neki prijatelj, s njim ali ga poznajem. A on je, da se ne lažemo, jedini sposoban dole na teritoriji Kosova i Metohije među Srbima da organizuje otpor. I da organizuje neku vrstu odbrane Srba od... Čime? Šamaranjima, nokautiranjem ljudi? Ne. I te snimke smo videli? Koji može da okupi ozbiljan broj ljudi da se suprotstavi. I vi njega suštinski želite da izbacite odande da ne bi taj otpor bio organizovan. To je... Ali ako imate diskriminišućeg čoveka koji je od ranije bio poznat organima gonjenja, čoveka koji je, dakle, ima neki bagaž... Kojim organima gonjenja? Kojim organima? Srpskim. Kojim? Pa zašto je bilo? Evo, nema dosije. Pa zašto ima? Pitam vas, ima ili nema? Ja ne znam, pripučam od vas. Evo, neka provere gledaoci biografiju na Istinomeru i od ranije, da li Radojičić ima dosije ili nema dosije. Sam Aleksandar Vučić je rekao,
on dolazi iz sive zone. A dolazi iz sive zone, tu nema dilema. Zašto birate ljude iz sive zone? Izvinite, ja vas pitam, ko može drugi da organizuje tu vrstu otpora? Na primjer, crkva. Crkva da organizuje oružani otpor. Vi kažete da oružani otpor. Ja vam kažem da je neko, pa naravno da dole svakako, ko je jedini sposoban neku vrstu oruženog otpora da izvrši i da mobiliše ozbiljan broj ljudi i on. Gospodine Đukanović, znači, nemoj te pričamo, crkva će da organizuje otpor. Kada su Albanci organizovali otpor, oni su isturili Rugovu, jednog intelektualca. Haradinaja nisu. Haradinaja je u završnoj fazi. Tačija nisu. Oni su u završnoj fazi. Oni su u završnoj fazi, Tači vodio pregovore u Rambujevu. Čekajte, 98. 99. to je završna faza, govorimo o 90. Ali mi ovde ne govorimo, ja ne znam, vi govorite u situaciji kada je postojao neki sistem i kad su postojali pokrajinski organi, pa je Rugova tada bio, jeste mogli da vodite neku civilizovanu diskusiju i dolazite bezmalo ratnu situaciju. Ali vi ste od ranije Srpska lista, znači Srpsku listu ste predali Tom Radojičiću, dakle, sada ste se setili nekog lekara. Koga lekara? Pa vi ste dole imali listu gde je bio gospodin Rakić, gde su bili svi apsolutno ljudi koji nemaju nikakve veze sa tom nekakvom sivom zonom, što bi vi rekli. Ali ako vi hoćete, ovo je, ljudi, dole nije baš situacija demokratska, nego naprotiv, priča to neka ratna situacija. Ni jedini čovjek dole, a mu kažem i Zvonko Veselinović, koji su sposobni da organizuju tu vrstu otpora za ne daj Bože. I to je činjenica. I vi želite takve ljude da eliminišete i da izbacite. I to je to. Kao što su to, pa mislim, oni su i 2010. godine, kad su bile one barikade ili 11. pa oni su ti koji su to uspevali da organizuju i da Srbe okupe. To su činjenice. Pa činjenice, zato tako i prolazimo. Pa kako prolazimo, izvinite, tada je bila neka druga vlast. Pa su umesto... Radili su kontra i te vlasti, zato ste i došli na vlast. Pa nije tačno, nego vi morate uvek da imate ljude, čak i što se kaže iz te neke vrste sive zone, koji su sposobni da negde organizuju tu vrstu otpora. Mislite, valjda da će doktor nauka da organizuje tu vrstu otpora. Pa ne može, znači nemojte da se lažemo. Mora da postoji neko ko zna da upravlja time i da to organizuje. Tamo nije baš situacija u potpunosti u skladu ni sa zakonima, niti sa nekom demokratijom, nego je preživljavanje. Evo, bit ću blasfemičan, ali izvinite, dakle, Srbi u Bosni kada su se takođe dizali na oružje i na otpor, istaknuli su jednog psihijatra, doktora nauka, ne znam da je doktor nauka. A nije on baš organizovao taj otpor. Ali... A drugo, imali ste JNA tad. I, pa, jel vi nemate neke bivše oficire dole na terenu koje će to ustrojiti, nego neke one sive zone polumafijaše? Pa nemate, zato što su to ljudi koji uglavnom bi bili dole uhapšeni. Zato što su oficiri bivši ili policijski ili vojni, morali su odatle da odu, mislim, bit će uhapšeni. A vi ste vamo u Bosni i Hercegovini, što je kažete, imali Jugoslovensku narodnu armiju, čiji su srpski oficiri stali ipak i formirali Vojsku Republike Srpske. Mislim, ajde da budemo krajnje iskreni. I tu ste imali neki komandni kadar. Mislim, ako vi imate za potpredsednika liste takvog čoveka... Ajde da se ne lažemo, recimo, kada je počeo rat u Bosni i Hercegovini, 3. aprila, ne 6. 3. aprila u Bijeljini, pošto je to igrom slučaja, moj otac je sa tog prostora, odnosno prostora Ugljevičke opštine, pa se i našao tada u Bijeljini, da nije bilo realni da budemo Željka Ražnatovića Arkana, koji se slučajno tada nalazi u selu Popovi, pored Bijeljine, jer tu imali su neki kamp za vežbe svoje. Znači, ali zaista, znači, taj sukob je trebalo, ljudi možda ne znaju, trebalo počne nedelju dana kasnije, nije 3. ne, trebalo počne 10. aprila. Slučajno došlo do sukoba unutra u kafani između Srba i muslimana, da nije, on se tu zadesio i ušao sa svojim tigrujima u Bijeljinu. Pitanje je da li bi Bijeljina opstala u srpskim rukama. Znači, to je, realno da budemo uvek u takvim nekim situacijama, imate ljude koji su onako, malo iste neke sive zone, ali koji su sposobni da okupe određen broj ljudi. Zato je Mladić kasnije proteno. Pa dobro. Jer ti ljudi kasnije prave probleme. Pa jeste. Kao što vam je napravio problem. Ali ćemo da budemo i tu krajnji iskreni, na kraju rata 95. godine. Njegova formacija koja je otišla na prostor zapadne Bosne je spašavala... Pa upravo to je tako. Znači, šta da radimo? Pa zato vam kažem, kad je stani pani u redu, rezon deta je rezon deta. Mi čak tamo nemamo nikakvu ni vojsku ni policiju. A za nije ovo stani pani? Imali ste civilnu zaštitu. Pa civilna zaštita... Da ste ukinuli. Pa ta civilna zaštita je, se ne lažemo, bila potpuno organizovana baš od ovih ljudi koje vi sad prozivate. Dobro, idemo... Moramo. Idemo na kratki blok reklama, a onda završni deo emisije Bez cenzure. Bez cenzure. Finale emisije Bez cenzure. Evo nas u beogradskom studiju KTV televizije. Vladimir Đukanović, advokat i narodni poslanik.
moj večerašnji gost. Tiranska deklaracija. Vaša pravna ocena tog dokumenta, zašto je Aleksandar Vučić pristao da je potpiše, da li je Srbija preuzela neke obaveze ili ne, i odnos Srbije prema ratu u Ukrajini. Pravo vam kažem, to je bila onako više veliki sastanak, koliko sam ja ukapirao, koliko sam gledao, moram priznati, slabo pratim televiziju. I ne gledam nešto mnogo, ali koliko sam razumeo, to je bilo skup nekih zemalja jugoistočne Evrope. U Tirani. To je bio samit Ukrajine i jugoistočne Evrope. I jugoistočne Evrope, da. Dobro, pridružiti se određenoj deklaraciji. Svakako mi osuđujemo agresiju na Ukrajinu, zar ne? To je to. I ništa više ni dalje toga. Mi imamo dobre odnose sa Ukrajinom. Političkim potezima Aleksandra Vučića. Mi imamo dobre odnose sa Ukrajinom. Kao državom, Ukrajina nije priznala nezavisnost Kosova, ali mi ne možemo zbog toga da kršimo dobre odnose sa Rusijom. Imamo odlične odnose sa Rusijom. Kao što imamo vrhunske odnose sa Iranom, imamo dobre odnose sa Izraelom. Trudimo se da se ne zameramo i da jednostavno imamo dobre odnose sa svima, čak i sa onima koji su zaraćeni. U toj tiranskoj deklaraciji se osuđuje ničim izazvana ruska agresija. Ja, dobro. Slažete se sa tim? Pa, agresija svakako jeste čim ste došli sa vojskom na teritoriju druge države koje u takvim granicama priznate Ujedinjene nacije. Važi li to i za 2014? Šta? A 2014. nije bila ruska vojna intervencija. Nije to isto. Je li ruska vojska ušla ili nije? Nije. Znači, zvanično 2014. niste imali rusku vojsku. Da li nezvanično, neformalno imate pomaganje ruske vojske? To je taj naprednjački aikido. Pa to me isto ono, sad, da li je Hezbollah iranski? Mislim, Hezbollah je u Libanu, da bome, ali svakako da Iran to pomaže. Mislim, nismo ludi i blesavi. Zato što ste vi... Ali 2014. godine zvanično ruska vojska nije bila u Ukrajini. Zna se, dakle, šta vi osjećate prema Rusiji, znaju se vaši konkretni potezi, da ste išli u Donbas, da ste tamo prisustvovali. Ko što bi išli u Kijev. A što niste otišli? Pa nisam imao poziv. Aj, zabranili su mi posle da će. A što je? Pa to imate. Inače bi vrlo rado išao u Kijev i jako bi posetio Veliku Lavru u Kijevu i bilo bi mi drago. Mislim da je Kijev divan grad. Dobro. Išao bi u Odesu, išao bi u Dnjepropetrovski. U toj, ali sa kojom porukom? Sa porukom, najnormalnijim prijateljskom porukom. Ta Lavra, čija je to svetinja? Pa dobro, ajde sad da se ne... Naravno da je to Lavra Ruske pravoslavne crkve. Znači, nemojmo da... I biste rekli to tamo? Pa svakako bi to svuda rekao. Ne možete da negirate neka kanonska ustrojstva. Mislim, to je sumanuto skroz. Negira li Tamara Vučić kada ode tamo da se pomoli i svojim prisustvom pokaže možda neki stav Srbije? Ne znam šta on osjeća, ja znam šta bih ja mislio. Ako bi me neko pitao, svakako bi rekao šta mislim. A šta mislite o tom potezu da je prva dama Srbije otišla tamo? Nemam pojma, nisam ni vidno znao da je išla tamo. Pravo mi kažem, pojma nema. Znači, evo sad ste mi prvi put rekli. Dobro, čudi me da to je bio onako informacija prvorazrednog karaktera. Pa išao je, pokazio mi je kolega Bečić. On je nedavno išao u Kijev. Bio neki skup međunarodnih parlamentaraca, nekih, ne znam što je, baš me pokazivo, bio u Kijevu. I ja sam, onako, malo smo pričali kako izgleda pod ratno stanje, pa kaže, rade kafići, rade sve ono. Normalno, jedno što se zna da je rata da bombarduju, ali sve radi kao, ono što se kaže, normalno, naravno nije normalno kad je rata, ali to je tako, eto, on išao u Kijev. Neki način mu malo zaviti, išao bi ja, volio bi da... Dobro, u toj deklaraciji Srbija priznaje teritorijalni integritet Ukrajine. Naravno. Jer drugačije ne bismo priznali teritorijalni integritet Srbije. Za Srbiju Krim je Ukrajina. Za Srbiju jeste. Za vas? Sad, ako pitate emotivno, znači, ja sam dužan da govorim kao neko ko zvaničnu politiku sledi, a da li će doći do toga da se oni nešto dogovaraju, to je već sad nešto drugo. Pitam vas sada. Ovo je april 2024. godine. Pitam vas sada, već ste spomenuli da niste slobodan čovek jer morate da radite to što radite zbog odluke drugih. Da li i sada morate da mislite drugačije zbog odluke drugih? Ne moram, ja mogu da vam kažem, Krim je trenutno u rukama oni koji smatraju da je to njihovo istorijsko pravo. Oni su da je to njihova istorijska teritorija. Usuđujete li to ili ne? Pa sam Krim kao Krim nije na isti način kao Donbas se odvajao. U čemu je razlika? Bilo je referendum i ovamo, bili je referendum ovamo, priznanje Rusije prvo, pa onda aneksija. Slažem se, ali na Krimu nije bilo nikakvih ni sukoba, ni oružanih borbi.
Znači, na Krimu je bezmalo kompletno građanstvo izašlo i otvorilo kapije ruskoj vojsci da tamo uđe. Realno, što se tiče samo Krima, tamo je 95% ljudi se osjećaju Rusima i ne žele da imaju nikakve veze sa Ukrajinom. Što se tiče Donbasa, to je već malo drugačija situacija, ali ja u to prosto ne želim da ulazim. To je, nažalost, sukob među braćom koji je krvav, užasan, katastrofalan i meni je žao što sve to događa. Dobro, pozicija Srbije, da li Srbija igra na ili sedi na dve stolice time što ne uvodi još uvek sankcije Rusiji? A što da uvodimo mi sankcije Rusiji, sami objasnite? Zbog usklađivanja ove politike sa Evropskom unijom. Pa, jer Aleksandar Vučić je sam izjavio, ne mogu da se zakunem da nikada neću uvesti sankcije. Otkud ja znam, sutra me pritisnu, priprete ratom, sankcijama nama. Pa znate, zato kažem, da li je to naša karta prema Rusiji, dok je karta prema Evropi, Zapadu i Ukrajini, time što ne samo deklarativno njih podržavamo, nego ih i naoružavamo. Naša karta je jedina karta prema Srbiji. Naš interes nije da uvodimo sankcije Ruskoj federaciji. Ali je li interes da šaljemo granate Ukrajini? Nije, zato što mi ne šaljemo granate Ukrajini. Jel ne šaljemo granate Ukrajini? Nego vi, kad prodajete naoružanje, možda prodajete recimo vojsci Poljske. Okej, završavaju li srpske granate u Ukrajini? Pa možda završavaju i u Jemenu, mislim. Otkud znam. Vi kad prodate negde nekom trgovcu oružja ili nekoj zemlji koja ima, kako se zove, koja kupi od vas, otkud vi znate da će one kasnije da završe, možda... Ne mora da stoji u ugovoru koji je krajnji korisnik vašeg proizvoda, koliko ja znam. Može Poljska, na primer, lupam, Poljska, Slovačka, nije bitno, bilo koja druga država, može kupi od vas. Vi ste im to isporučili. Oni imaju svojim magazinima, odluče se da podrže Ukrajinu, ne znam čemu, i dopreme im to. Kako ja da utičem na to? A vi ste onako nevina francuska sobarica i ne znate da će te države koje inače prazne svoje arsenale... Mogao sam pre 10 godina prodati rakete, pa da za sad završile. Znači, moglo je tako. Ja pitam sada, pošto imam neke informacije da naša namenska industrija radi punom parom. Naravno da radi. Nažalost, ratovi su svuda u svetu i mi kogod želi da kupi od nas, mi mu prodamo, pa želimo da zaradimo. Namenska industrija nam živi od toga. Šta je sad tu sporno? Naravno da ćemo prodavati naše naoružanje onome ko bude direktno nas to zatraži. Koliko nas opterećuje takav stav prema Rusiji i da li bismo mogli mnogo lakše da rešimo neke spoljno-političke probleme? Pa vi imate na teritoriji Kosova i Metohije, imate rakete koje su ruske, imate kineske. Imate kinesko naoružanje neko. Nađe se, neko je kupio od njih, donio i našlo se na Kosovo i Metohiji. Šta sad radi? Dobro, ne, kažem, da li takav naš odnos, gde ne uvodimo sankcije Rusiji, otežava srpsku pregovaračku poziciju sa oba Brisela, i NATO i EU? Ne. Ne u tom smislu. Svakako oni vrše određenu vrstu pritiska, ali ne. Oni bi voleli da mi to što pre završimo. Znači, na zapadu jeste cilj da mi to što pre završimo i da priznamo nezavisnost Kosova. Jer bi to bio argument prema Rusiji, a vidite, ne morate da to koristite, vidite da je Srbija priznala nezavisnost Kosova. Onda bi Putin bio problem. Ali mi nemamo nikakvu nameru da se odričemo dela svoje teritorije. Ako bi vam Zapad ponudio ove kompromise koje sam rekao, Kosovo ne Ujedinjenim nacijama i organizacijama Ujedinjenih nacija. I da ne moramo priznamo nezavisnost. I da ne morate da priznate, ali uvedite sankcije Rusiji, vi za pregovaračkim stolom kažete šta? Pa ja nisam za pregovaračkim stolom, da bi vam rekao, svakako bi razmislio, ali svakako da bi u toj varijanti verovatno se razmišljalo u mnogim pravcima, mada ne verujem da će ikada takav uslov dati, jer im to ne zavisi, kako bi vam rekao, nije im to toliko bitno, nije im povezano jedno s drugim. On njih interesuje da mi priznamo nezavisnost Kosova. Sankcije prema Rusiji više manje, to je više politička poruka, to njih baš briga na neki način. Čak bi mogli da kažu, pa super, evo preko vas ćemo da trgujemo ka Rusiji. Mada ja kad sam bio sad u Moskvi nedavno, tamo imate zapadnih firmi gde god da se okrenete, samo što je to promene negde neko ime i naziv. Sve funkcioniše kao što je bilo. I ja tu da to licemir je onako baš odvratno. Ali što se tiče ovoga, nije to toliko povezano, međutim, ako bi oni nama ponudili tu vrstu kompromisa, evo, rešava se sve, ne morate da priznate nezavisnost i Kosovo ne može da idu u jedinu naciju, sve on bi moglo se razgovori i razmišlja. Otvoreni se za takvu neku soluciju? Pa mislim, ne ja nisam neko ko vodi pregovore,
niti bih ono, mogo da se zakunem kako bi pregovarački tim postupio, ali to je već neki novi moment, mada kažem, to nije povezano s drugim, mislim da se to nikad neće dogoditi. Kakav sastav vlade očekujete? Je pravo da kažem, sad ćete svi iznenaditi, jer mene to totalno baš briga. Znači, baš briga kakva će vam vlada biti? Uopšte, kako vam kažem... Pa dobro, ono, pod naprednjacima vlada je izgubila svaki smisao. Tamo gde je Vučić, tamo je vlast. Ne, ta kadrovska rešenja, to ja nikada to nisam volio da gledam, niti me to interesuje u životu. Ko bude, nadam se da će raditi najbolji mogući posao, verujem u izbor, oni koji su to odlučivali, samo mogu da im dam podršku i to je to. A što se mene lično tiče, pravo kažem, totalno sam ono nezainteresovan. Kako kada ste narodni poslanik, dakle... Pa ja ću pročitati njihove biografije kad to dođe pred mene. Ali vas baš poslanika. Pa ja da sad o tome odlučujem ko će gde da bude, niti odlučujem, niti se pita, niti me interesuje. Onaj ko to je zadužen da to bira u ovoj situaciji, gospodin Vučević, kao kapitan celog tima, valjda će izabrati najbolji mogući tim, verujem njemu i to je to. Je se promenilo nešto u stranci njegovim dolaskom na čelo SNS-a? U kom smislu? Kadrovskom, strukturnom, političkom? Kako bih vam rekao, više ima posvećenosti prema samoj stranci. Predsednik Vučić je neko ko je to iznedrio i čiju politiku sledimo, ali nije mogu toko se posveti radu na terenu, stranačkom radu. Što je veoma važno, da jedan predsednik stranke može se posveti terenu i stranačkom radu, a gospodin Vučević je stalno na terenu. Apsolutno stalno, svaki dan je u nekom opštinskom. A kako će bude sad na terenu kad bude bio premijer? E, to ćemo vidjeti. To može da bude ozbiljni problem za samu stranku, ali vidjet ćemo o tom potom. Ima li struja u SNS-u? Ne. Postoji li... Ne. Ne, nema. Ne postoji. Svi ste unisoni? Pa ne, svako ima svoje mišljenje u ponečemu, nije to sporno. Ali ipak postoji jedinstvena neka politika i objedinjavajući faktor. Ajmo o medijima. Počeli smo pa da završimo. Dakle, mediji su ključ da ljudi mogu da imaju izbor i da ljudi mogu da imaju izbore, da im se ne nudi samo jedna strana, jedna priča, jedan narativ. Nacionalne frekvencije, ne dodeljuje se ova šesta frekvencija. Ja mislim da to treba ukinuti skroz. Šta treba? Nacionalne frekvencije. Dodeljivanje frekvencije. To je budalaština. U digitalno vreme i vreme digitalizacije. Šta to znači? Pa to znači treba potpuno ukinuti. Ne vidim smisla dodeljivanja frekvencije u vremenu digitalnih televizija. Mislim, šta će vam to? A kako vidite... Ko je smisla od toga? Kako vidite to? Osim, znači, jedini razlog zašto se dobija frekvencija i zašto se traži, to je zbog numeracije, odnosno položaja na daljinskom upravljaču, ko je broj 1, ko je broj 2 i tako dalje, i zbog skupljih sekundi. Ni zbog čega više. Mislite da nema uticaja ono istraživanje koje kaže da ogroman procenat ljudi se informiše preko nacionalne frekvencije, da je RTS takođe dominantan na medijskoj sceni? Ne, RTS je inače po defaultu onako najuticajniji, jer ljudi još iz vremena socijalizma imaju verovanju televiziju Beograd, pa posebno radio televiziju Srbije, njihov dnevnik će uvek biti nešto što je najuticajnije, svakako. Ali sve ovo ostalo, mislim da nema nikakav uticaj i da generalno, kad bi se ukinule frekvencije, ne bi to imalo više nikakvog smisla. Ponašanje na toj istoj nacionalnoj frekvenciji je po mene nedopustivo. Pogledajte kakve su emisije, tu se priča u glas, tu je jedan verbalno nasilje, eklatantno. Skupština se prenosi u studio javnog servisa, dakle, na ivici fizičkog incidenta. Pa šta sad radimo? Verujete li da može doći do deeskalacije, do spuštanja tenzija, do normalnog dijaloga ili ne? Ja kad sam pozivao posle izbora i pre izbora, ljudi, treba da pričamo, razgovaramo. Mene su podjednako napljuvali i neke moje stranačke kolege kao opozicija koja je bilo šta ti imaš da zoveš, ko si ti da uopšte s tom razgovaramo i tako. Prošle godine kad ih je Vučić zvao na dijalog, oni su odbili dijalog. Ne znam šta treba da uredimo. Zato što morate da shvatite da... Pa tražite deeskalaciju, evo deeskalaciju, da ja zaista smatram da treba da se više razgovara. Pa
Pa šta, ali ne znaš što... Prvo, ako se razgovor prvo, svodi na to... prestanite da dehumanizujete opoziciju... Neka opozicija prestane da dehumanizuje nas. Ali čekajte, ko je vas ikada nazvao da ste ustaše, da ste okupator, kad smo mi nekog da ste da CIA plaćenik, Soroševac... Kad smo mi nekog od njih nazvali, kad smo nekog od njih nazvali da moje dete kriminalac, da moje dete mafijaš, da moje... Da su oni ratni huškači, da... Kad? Čekajte. Pa čekajte i vi, znači nemojte gledajte isti, samo jednu stranu. Ja Danila nisam, dakle, Danila ne, on nije političko biće, on je sin predsjednika. To što se slika sa kriminalcima... Gde se slika, s kojim kriminalcima? Sam Vučić je rekao da taj neki, ne znam ni ja, da ima neka krivične prijave, odnosno krivične presude ili šta već. Ma nema ništa. Ma nema ništa. Taj čovjek nema ništa. Apsolutno nema ništa. Pa dajte, nema moje... ništa. Pa sad da nisam spremio te slike, pa, slobodno to je sve što se mene tiče. Govorite o gospodinu, govorite o Aleksandru Vidoviću zvanog Aca Roša. To je stvar tako, znači, ukusa. Ma nije tačno. Znači, nema... Ako ste nema... sin predsjednika, lepo je da vas neko pa, vidi ja u biblioteci. Ja se 300 puta je, više vidim... Ja da se vas 300... vidi u pozorištu na nekom koncertu, a ne na tribini. A što, ja baš više volim da odem na tribinu i na Zvezdin Sever nego u pozorište. Pa ne razumiješ šta je problem. Zato nam se država i pretvorila u tribinu. Zašto... Izvinite, mnogo veći kriminal, mnogo veći tuče, kriminal možete da nađete batije. Ako hoćete. Čekajte, mnogo veći kriminal, čak i privredni, možda nađete u kulturnim institucijama nego na stadionu. A samo što o tome niko neće da priča, to činjenica. Odine, Đukanović, pa na stadionu su nam pronalazili bunkere onih koljača velje nevolje. Vi govorite, znači, naši stadioni su lego narkokartela. Znate li koliko su korupciju dalje pronalazili u raznim kulturnim institucijama? Pa evo, uhapšen je nedavno ovaj Homerov prijatelj za ono ordenje. Pa šta da pomisli ljudi? Kriminal je ovdje i tamo. Ma dobro, ali niko nije ne znači ljude da je svako, po pozorištima. Ne znači da je svako na tribini kriminalac. Vi tamo imate ljude koji su s one strane zakona. Zato kaže, zna se kakav je ambijent. Pa imate i doktore nauka. Imate na tribini doktore nauka. Nisam sreo na jugu, pa, već doktore nauka na istoku što, i na zapadu, zato što, da. Zato što nikada niste bili deo toga. Ja jesam. Ja znam kako znam, to funkcioniše. Pa znam da znam. Ja znam kako to funkcioniše. Znači, vi imate tamo apsolutno... To je taj karakter, to je taj narativ koji koristite. Ali imate tamo apsolutno sve. Šipke. Pa nije tačno. Pa, između ostalog, pa šta? Pa to je sve... Vi sedite u kafići. Sednite u bilo koji restoran u Beogradu, pa ćete negde naći nekoga koji ima problem sa one strane zakona. U bilo koji viđeniji splavu u Beogradu, idete, sedite, naćete više kriminala i više droge nego na toj tribini. To su besmislice, znači to neko voli uvek tako, kažu mu navijači su to, pa ajmo sada da idemo prema navijačkim grupama, ovaj, uvek da imamo ovo najgoru moguću kampanju. Da li to postoji? Pa postoji, da, postoji. Slobodna država neka... Ne možete to da normalizujete i sami znate da ne možete to da normalizujete. Pa ne želim bi da bilo normalno kad smo pa već ne želim, da, ne želim da normalizujem, želim samo kažem kako da ga, jeste. Da, ja uopšte ne želim dečka da uopšte ni stigmatizujem, ele, naprotiv. Znači, pa ja se mnogo više viđam sa kriminalcima, ako ćemo realno, nego bilo ko. Meni bi imponovalo da je Danilo odgledao utakmicu Srbije u Moskvi sa Putinovom ćerkom u nekoj loži. Oko, neko to ne želi. Znam, kažem šta bi po mom ukusu bilo. Nego onda da bi bilo grli tata mu, šipku i da se grli mu, sa ljudima su onda bi bilo karaktera. Tata mu, onda je, bi bilo tata mu platio da ide kod Putina u ložu. Neka mu i plati, pa to je simbol Srbije. Za mene to potpuno sumano. Znači, ideš tamo s kim hoćeš i gde hoćeš. Znači, to je tvoj volj. Ja sam išao sa gomilom ljudi. Pa molim lepo, ja se nedeljno vidim sa 10 puta većim brojem ljudi sa one strane zakona nego bilo ko. Znam, vi ste advokat. Bez obzira čak i na to, vi morate vi ste advokat, da, između ostalog, zbog svog posla i zbog odbrane svojih nekih klijenata i to, vi morate se vidjeti se i sa ljudima koji su negde bili neki njihovi prijatelji, treba budu svedoci, morate što da mora predsjednikov sin? Pa, ali on se nije viđao sa nekim koje su one strane zakona, te čovjek nema ništa, shvatate, to je izmišljena priča. Ajde, evo, gledaocima, dozvoljavam da se, ja ne vidim, mislim, stvar je ukusa. Pa dobro, samo kada je stvar je ukusa, zato Danilo ja ne spominje, volim da me slike... ali govorim da, što se tiče dehumanizacije, vi ste govorili o fašistima, o ljotićevcima, ja govorim ne, govorimo o naprednjacima. Vi, taj rečnik upotrebljava. Pa oni nastalno optužuje smo fašisti. Čekajte. Konstantno, pa meni Marinika Tepić pisala na Twitteru sam svinja fašistička. O čemu pričate vi? Da. Pa, ja, o čemu to pričate? Tako, to je takava i kino, znači, to je, ako vi inače, pričate inače o nekome inače, da hoće da oceni srpski narod tačno, kao genocidan. Konstantno nam to imputiraju, stavili da smo fašisti, crne falange, ne znam šta. Znači, to nam stalno stavili. Gdje imamo crne trojke i tome slično. Tu stalno imate njihovom narativu na X mreži. Nemojmo to ljudi da koristimo. Ja sam to sve jednom normalno pričao.
ne slažemo se, ja njihov sistem vrednosti i ono što zašto se oni zalažu ne prihvatam. Jednostavno nisam neko ko bi voleo da to bude u Srbiji dominantno, ali sam jesam za to da pričam. A kako to, kad smo već kod pričaonica što mediji treba da budu, da su i Informer i Pink onoliko osudili napad na aktivistkinje Srpske napredne stranke, da su... Evo, ja osuđujem za... da napad, ako Kaću zaista bio takva vrsta napada, osuđujem... A to ne osuđuje te redakcije, nego kad je, zato što smo nejednaki napad na člana SNS-a... A zašto N1 i Nova S nikad ne osude taj napad na aktiviste Srpske napredne stranke? Vi ste vlast, vi ste odgovorni... Ma vi ste opozicija i vi ste odgovorni. Vi pokazujete standarde... Tačno. Vi morate da pokažete da ste bolji od nas, pa ne, pokažite vi, time što ćete vi da dajete ton debat. Nije tačno. Vi ste vlast, ne, a ne naprotiv. Trebate da budete gori, jer ćete uvek biti gori od opozicije, tačno. Jer imate instrumente vlasti. Vi kao opozicija morate se pokažete da ste bolji. I da date ljudima alternativu. A vi niste spremni nikada da osudite kad napadaju naše ljude. Čak se hvalite, pa puštate kao klipove one kadrove kad, ne znam, izlaze kao ljudi i građani, kaže, uhapsili su aktivistu SNS-a u zgradi. Pa nema pojma. I onda kao, bravo, trebalo bi svi tako to ostali da radite. A gde to se radi? Pa na Voždovcu. Znači, ne, što kažem, su radili? Ne, kažem, Jeleni 1 i Novi S pustili jeste, afirmativno to. Da, da, vrlo afirmativno. Vrlo afirmativno su to pustili sa porukom otprilike. E, tako bi svi građani trebalo da reaguju prema aktivistima SNS-a kojim idu u kampanju od vrata do vrata. E, to je suština. Znači, pogledajte prvo sebe. Ja kažem, to što mi negde radimo, meni se ne dopada šta rade te televizije. Ne dopada mi se ni malo. Ja nisam saglasan sa tim. Ja volim da bude što više debata, da se ne razgovara priča. Ne morate da ih plaćate. Šta? A ja moram da plaćam nacionalnu frekvenciju kao državno dobro. Da plaćaj. I sa te, te frekvencije ja dobijam da ja, ako ja glasam za Srbiju protiv nasilja, ja glasam da su Srbi genocida naroda, će da se ukine Republika Srpska, da će ponovo da se vrate kriminalci na vlast, itd. Ja ne moram da plaćam SBB, pa ga plaćam, a plaćajući SBB plaćam finansiranje N1 i Nova S. Čekajte, nacionalna frekvencija je nešto što se deli. To je državno dobro. I SBB, to je narodno i da dobro, budete to kablovski, je moje dobro. Nije tačno, niste... I ne može sa happy-a da mi se nudi naprednjačka propaganda, nego hoću objektivno novinarstvo. Ne dobijam ga. Ajde ovako, ajmo sad ovako, to je televizija, on ima pravo da ima uređivačku politiku. Koja? SBB koristi, državne optičke kablove kao javni resurs ove zemlje. Ja plaćam SBB kao korisnik, a SBB mimo zakona kao kablovski distributer finansira postojanje svojih televizija. Kazite I ja time što plaćam SBB, suštinski plaćam N1 i Novu S. E, ja hoću na N1 i Novu S da vidim i stav Srpske napredne stranke. Možete da ih plaćate? Pa ne mogu, zato što sam, recimo, uslovljen da sam u toj zgradnji moram da imam SBB. Zašto? Pa zato što je, recimo, tako jedino njihov je kabal prošao kroz tu zgradu. Znači, i to je javni resurs. Znači, nemojte da gledate samo unisono jednostrano, zato što nije baš to tako. Ne, ovo je propaganda na državnom nivou sa državnim resursima. I ono je propaganda. Resursima. I ono je državni resurs. Nije državni resurs. Optički kabal je državni resurs. Ma kakav optički kabal? Ovde imate nacionalnu frekvenciju i upregliste. Znate li kako je nastao SBB? Nastao je tako od infrastrukture Telekoma. Telekom, to je državna infrastruktura. Šta hoćete da bi kažete? Hoću da kažem da SBB koristi državne resurse. Pa ja to isto plaćam. Pa hoću da njihove televizije kojim već plaćam, isto imaju objektivno informisanje. Dakle, gospodine Đukanoviću, vi imate televizije koje su po lokalu sve pokupovane od strane vaših SNS jurišnika. Ko? Vi imate... Koji su ti ljudi? Ja nemam pojma. Ne znam ko su ti. Pojavljuje se ime Gašića, pojavljuje se ime... Ministar unutrašnjih poslova, vlasnik televizije. Gde je vlasnik? Njegovo ime se pominje. Pa recite mi jednu televiziju, gde je vlasnik on? X primjera mogu da... Pa dajte mi jedan. Da su njegovi ljudi želi da kupe ovu televiziju. Nemojte njegovi ljudi, gde je vlasnik on? Ovi... Naravno da neće ni Đilas nije vlasnik ni jedne televizije. Pa ćemo onda da... A vi govorite o Đilasovim medijima. Ali je Đilas vlasnik marketinške agencije koja ima tu vrstu saradnje u reklamnom prostoru sa tim televizijama, s tim medijima. I to vam je sada izgovor da ste pokupovali
sve lokalne televizije, da te lokalne televizije imaju poslovnu saradnju sa Informerom i preuzimeju njegov program, a na primjer ova televizija koju niste mogli da kupite ne može da prođe ni nijakakvo projektno finansiranje da bi opstala. Verovatno nemate kvalitetan i adekvatan program. Nemamo kvalitetan i adekvatan program. Sam znate da imamo najgledanije političke emisije u državi. Pa ne slažem se. U državi, konkurišemo i Utisku nedelje, Kako onda ne pobeđujete onda sve te televizije koje smo mi kao kupili? Pa zato što onda su nam državna vrata zatvorena upravo zbog naše uređivačke politike. Kada bi uskladili političku... Znači, nije poenta političku... do programa, nego da dobijete pare. Ne. Pa nego ne. Zašto? Evo, nego, te televizije, kažete ime... Uređivačku znači, politike. Znači, ajde ovako, te televizije, koliko sam se razumio, imaju krajnje nekvalitetan program, vi imate bolji, da bome... Mm-hmm. Ali imaju uređivačku politiku koja odgovara vama. Ma čekajte, i zato dobijaju znači, pare. Kako oni, znači nije samo do prvo, nego do pare, ali tako? To je da biste opstali. Da biste opstali. Pa zar ne opstajete na programu? Molim? Zar ne opstajete na programu? Da, ali kako, kraj kako? Sa krajem, dakle, to ne može da se uporedi ono što mi radimo. Pa vama je poenta, valjda da budete gledani od njih. Jeste. Pa kako, a šta će, ne znam šta onda, zaradit ćete novac onda tako što ste gledani. I zato što verovatno gomila privrednika želi da investira. Ovde ne postoji tržište. E to kažete, znači da nije u pitanju ni kvalitet emisije, niti bilo čega, nego državo daj mi pare. Ne, e vidite sad ne, ja nešto nego kažem. Neću da uskladim uređivačku politiku, neću da se prodam SNS-u da bih dobio pare. Ma nije tačno. To je apsolutno. Mi napravimo kvalitetan projekat zato što nismo na SNS spisku. Dobijamo ma ne, ne, ma nije tačno, nego nema to očigledno dovoljno kvalitetan program. Ali, ako ćemo ovako... Pa kako evo, nemamo, evo ja lično, a na YouTube... Evo ovako, jel bi se vi složili sa mnom? Kad ga poludimo na neutralnoj platformi kao što je YouTube, naše emisije su najgledane. Da li biste se vi složili sa mnom? Da država ukine projektno finansiranje. U potpunosti. Šta je alternativa? Ništa. Bori se na tržištu, opstani. Pa nema tržišta, čoveče. Pa onda ugasi. Nema tržišta. Pa onda ugasi televiziju. Pa to je vaš cilj. Pa nije moj cilj. To je vaš cilj. Čekaj, kako je moj cilj da imate... Ugasite sve televizije koje nama ne odgovaraju. Čekajte, zašto bi ja privatniku sipao pare? Lepo ste rekli. Čekajte, zašto bi ja privatniku sipao pare? Baš me briga, evo, nema projektnog finansiranja. Ugasi se ako nema... Šta je alternativa? Ništa, molim, lepo. Opstaje onaj koji ima kvalitetan program. Pa... Znači, ljudi, ne znaš šta hoćete, da vam država sipa pare da biste vi kao imali političku propagandu. Ajde pohvalite jednu emisiju bilo koje lokalne televizije od Subotice do Surdulice. Ne gledam televiziju. Pa nemate šta ni da vidite. Pa nije, ima, verovatno bi imao. Pa ajde, kažete jednu emisiju, emisiju. Pa ne znam, ja volim te dokumentarne emisije. Ako uzete dokumentarne, političku, pa ja to, pohvalite... Političku neću nikada, nigde da pohvalim, zašto ne gledam političke emisije. Ne gledate političke. Ne gledam političke, ne interesuje me da gledam to uopšte. Eventualno ako me neko sugeriše na YouTube-u, poslušaj mi to. Ja pozivam gledalce. YouTube je jedna neutralna platforma. Dakle, ono, koliko para, toliko muzike. Pozivam vas. I u tu ravan stavljam i Informer, i Tanjug, i Kurir, i tako dalje. Ja vas pozivam bilo koju lokalnu televiziju, čak i kablovsku televiziju, da uporedite gledanost na YouTube-u sa našim emisijama i vidjet ćete da smo mi apsolutno konkurenti. A znači, te zaradit ćete emisije, novac preko YouTube-a, zaradit ćete. Što ne mogu da zaradim onaj novac pa koji, zašto? Na primjer, zarađuju ostale televizije koji manje kvalitetne emisije snimate. Ja sam malo pre predložio nešto. Znači, vi ste za samoupravljanje. Da vam država sipa novac. Ajde da ukinemo projektno finansiranje. Pa se borite na tržištu. Nema tržišta, razumete pa, vi šta ja vama pričam. Pa se drugim poslom. Pa to biste vi želeli. Pa čekaj, šta vi hoćete zapravo? Vi imamo javni servis. To država, zapravo ne država, nego građani to finansiraju. A što država mora druge stvari finansirati? Izađe na tržište pa se bori. Stvorite tržište. Ma što je da ti država stvara tržište, sam stvaraš tržište. Izvoli bre, pa se bori. Država mora uslove da stvori, pa ne stvara. Ne stvara se tržište samo po sebi. Što država da ti sipa novac privatniku? Ne sipa novac. Evo, ja sam protiv. Ne sipa novac, postoji stimulacija, postoji investiranje, postoji nešto što će se vratiti državi. Pa dajte stimulaciju. Evo, gledani. Evo, političke emisije su nešto najmanje gledano. Da postoji tržište, nama bi se javljali sponzori, ti sponzori bi se reklamirali. Kao što vi gledate, znači zavrtimo. Najviše bi država trebala da daje pare u one televizije koje emituju igrice. Jer na YouTube-u se igrice najviše gledaju. Ne govorimo o YouTube-u, govorimo o lokalnim televizijama. Ne, ako malo pre ste uzeli kao merodavan YouTube šta se gleda. Znači onda bismo trebali da finansiramo igrice ili kuvanje, pošto kuvanje najviše gleda. Ili ekstremne sportove koje emituju. Zašto se to gleda? Političke emisije
nigde se ne gledaju. Imaju katastrofalnu gledanost, zato što to ljudi neće da gledaju, ne samo kod nas, nego u čitavom svetu. Mislite da jutarnji program na Pinku niko ne gleda? Ne. Niko. Vrlo mali broj ljudi gleda. A što se Jovana hvali onolikim šerom i čak i drugo ime, kraljica šera? Ja mislim da to je sve nadumano. Ja mislim da to stvarno, iskreno, niko ne gleda. Mislite na Jovanu ili na šeru? Generalno na jutarnje programe i na sve te, na svim mogućim televizijama. Ja mislim da je tu milionska gledanost. I generalno mislim da televizija će vrlo brzo se ugasiti kao medij. Jer je prosto nepotrebna. Šta će biti alternativa? Verovatno. Telegram, X, YouTube? Verovatno. Sve ide se ka tome, a još kad dođe veštačka inteligencija, tek će tada da to potpuno dobrega. Televizije, ja ne gledam, meni kući tu skuplja prašinu, ja ne gledam uopšte televiziju. Ali vaše biračko telo gleda. Ma ne znam, ja moram da priznam ogroman broj naših... Vi možete da živete neke vrste amiše života, ali vaše biračko telo ne. Ogroman broj mojih prijatelja koji su glasači SNS, ne gleda televiziju. Ne gleda. Znači, ja moram da vas to potpuno demantujem. Ne zanima ih. Neće da gledaju to. Ja političku emisiju, ako i pogledam, ja rano ustajem u 5 ujutru. Idem na trčanje. I slušam kao neku vrstu podcasta, stavim dok trčim, poslušam ako mi neko sugeriše, bilo je zanimljivo ili ne znam šta, i onda to tako poslušam. Uopšte ne gledam. Znači, kod mene se kući isključio televizor, uključuje kada je fudbalska utakmica. Pa to gledam, mada i sad to može se gleda preko različitih platformi, imate laptopa, gledajte. I eventualno kada deca gledaju nešto na YouTube ili crtani film. Znači, uopšte ne gledam televiziju. I sad, koliko god to delovalo suludo i sumanuto, to je tako. Dobro, kako mislite da unormalite Srbiju kada imate dva pola koja ne žele... Nemamo dva pola, ima više pola. Ima više. Ovi pokušavaju da budu, da oni budu glavni na tom kao drugom polu, ali nisu, imate opozicijnih glasova na različitim stranama rasudih, oni su duše u priličnoj konfuziji, pa to nije baš unisono, ali odnosno nije objedinjeno, ali tih nekih 30-35% ljudi, govorim biračima koji izlaze da glasaju, znači ne možda nikada očekujete 100% izlaznost, a imate uvek koji su protiv nas i to je negde što je činjenica. I ja tih 35% ljudi želim uvek da uvažim, hoćemo da pričamo, razgovaramo, nije ništa sporno. Samo prosto malo primirite retoriku, i mi treba primirimo retoriku i to je to. Ne možete dođete u skupštinu da bacate toalet papir, da ludujete, da skačete, da vrištite, urlate, onda dođete kao reakciju naše gluposti, pa vam ne dam reč, pa ne znam šta, što ja sam veliki protivnik toga, ne bi trebalo tako da se to radi. Jednostavno, ljudi, sedite, pričajte, razgovarajte. Ne znam da ste primetili, ja dok sam bio predsjednikom odbora za pravosuđe, posebno kada je bilo ono u vezi sa izborom istaknutih pravnika. Da. To su dva čitava dana bila, ja sam vodio tu sednicu, mogu da kaže ko je šta hteo. Ceo dan sam pustio. Slobodno kaže šta god hoće, onda ovaj drugi ti odgovore. Ceo Božji dan. Pa, u evoluciji SNS-a, umesto da se pojavljuju ljudi koji će razmišljati na tom tonu, vi sada u prvi plan izbacujete ljude koje očima niste mogli da vidite. Na koga izbacujete? Naprimer Kenu, naprimer Bulatovića, naprimer... Milenka Jovanova. Jovanova da ostavimo, on je stari kadar, artiljarac, kikinđanin, nema veze. Ja mislim da je Milenko Jovanov jedan izuzetno obrazovan čovjek i mislim da je Srpska napredna stranka sa njim jako dobila. Izuzetno dobila. Dobro, takav preokret zaista... Ja inače njega znam i od ranije. Znam ga i ja. Bili smo onako i protivnici. Znate i Kenu. I Kenu ste optuživali... Što se tiče gospodina Milojčića... Poznajem ga, ali ne tako dugo kao Jovanova, znam od 2005. 2006. Ajmo na Kenu, ono je sada... Ne, hoću baš da kažem, i meni je uvek bilo krivo što on nije kod nas, primu Srpsku radikalnu stranku. Evo, i Vučić je rekao krivo mi što Milica nije u SNS-u, ima talenat. Razumete, dok ga je uživala da je izdajnik. Ne znam da li me razumete, ja sam za Milenka Jovanova govorio što i 2005. 2006. da mi je žao što nije kod nas u Srpskoj radikalnoj stranci. Kažem. Vučić sada isto slično za Milicu govori, ali vidim da je sada Pink jednog dana dovede Bulatovića, drugog dana dovede Kenu, da je vaš odgovor na ponašanje opozicije, dakle, jurišnici, Kena, Bulatović i tako dalje. Je li to sada lice vaše poslaničke grupe? Pa nije. I šta mislite sada u tim ljudima? Pa mislim da ih oni najbolje poznaju. A poznajete li i vi? Koga? Kenu i Bulatovića. Poznam. Jesu isti taj Kena Bulatović? Ili isti taj Kena koji je krao preko fudbalskog kluba? Ili isti taj Bulatović koji je... Nama je u političkom interesu da oni koji su do juče bili sa njima dođu najviše sad njih da nagrade. To je naš politički interes. Ali vi se...
sličnom se sličnom, sličnom, pa, se sličnom tako... raduje. Vi tako postajete nalik na ljude koje ste do juče optuživali da su nemoralni, da su dno društva i tako dalje. Oni su negde prihvatili šta je ispravna i normalna politika. Mm-hmm. Imaju pravo na to. Ne možete ženžete to da im oduzmete. A oni odlično poznaju s kim su do juče bili i kakav... Dakle, politički interes naravno. Iznad morala. Što se tiče političkog interesa, naravno da će ga svaka stranka i tekako koristiti. To je potpuno normalno u politici. Puno hvala na ovom razgovoru. Hvala vam. Hvala vam, poštovani gledalci, na pažnji. Hvala što ste izdvojili vreme i ostali uz KTV televiziju. Vidimo se sledeće nedelje. Bez cenzure.